rešavanja se nešto Da. dogodilo. Pa ne, potpuno mi nije jasno uopšte šta se dešava. Ja ovdje piše, vi ste uživo... Pa, Ali on, piše. Sad... Piše da je uživo, ali uopšte mi nije jasno šta se dešava, zašto se tamo ne vidi ništa. Ja sam ponovno pokrenuo, ako me čujete ljudi, slobodno napišite tamo, molim vas, samo u četiri da se čujemo, pošto ne znamo šta se dešava. Ima slike i tona. Molim vas... Nisu oni koji ne vole ove teoretičare. Nije sve to, zar je to? E, evo kažu ljudi da se čujemo. Čujemo i vidimo. Opa, izgleda da smo krenuli. Dobre. Svetozare, znači, sad ćemo pokušati da krenemo sa svim ovim. Znači, napokon. Aj sad ponovo. Neko kaže da se ne čujemo, neko kaže da se čujemo, da se vidimo, ima slike i tona. Posle restarta. Ok, dobro, ljudi, ja se nadam da će zaista ovo profunkcionisati, zato što je ovo novo podešavanje ovog webinar džema, pošto prelaze, napuštaju ovu Google Hangouts platformu i prelaze na direktan webinar džem. Sam nije jasno zašto sjeća slika, ne bi trebalo da sjeća ništa, ali... Dakle, večerašnji webinar je apsolutno zamišljen da bude fantastičan, ukoliko opet proradi, pošto nismo sigurni, jer imamo jedan, ne znam kakav, tehnički problem, moj gost i ja se zapravo ne vidimo u ovoj istoj sobi. Kada smo krenuli sa podešavanjima, sve je bilo u redu i posle toga je prosto prestalo, nemam pojma zašto. I prosto je tu problem što... Sam ovaj webinar džem sad ne pokazuje neke opcije koje bi trebalo da dam. Primjer, sad uopšte ne vidim koliko je vas trenutno u sobi. Ukoliko sad ne budete čuli Svetozara i ne budete videli Svetozara, nažalost, morat ćemo odgoditi ovo za naredni četvrtak. Znači, ja se unapred se svima vama izvinjavam što će najverovatnije se desiti to da ćemo odgoditi. Žao mi je zbog toga, ali ako ne bude funkcionisalo kako treba, nema nam druge nego da odgađamo. Ja sam sad trenutno sa Svetozarom Radišićem na vezi preko Skype-a i on mene čuje preko Skype-a, ali je problem što ja njega ne vidim preko ovog webinar džema. Svetozare, pokušajte sad nešto da govorite to pa da vidimo da li će se uopšte čuti to sve preko, generalno preko ovog webinar džema. Početak da mi jako drago što ima toliko ljudi koji žele da nas čuju, jer vidio sam da je cifra 1117, tako piše. Eto. Tako, bilo je to, ja pozdravim 1117 ljudi odjednom. Svaka čast. Hvala vam što hoćete da nas čujete. Dakle, ajde sad kažete... Ajde, no, pa nije ni uključena Svetozarova kamera preko Skype-a, tako da to nije problem, znači nije u tome problem. Definitivno je neki problem, ali vi čujete vjerovatno njega preko mojih zvučnika, pa na moj mikrofon i onda ga čujete, ali možda ne direktno. Ako čujete slabo, onda je to. Ako čujete čist ton Svetozarov, onda je direktno od njega. Ali... čuju, ali ne znamo na koji način. Evo ja ću sad da stišam svoje mikrofone. I sad, Svetozare, vi pričajte da čujemo da li će oni, odnosno stišao sa svoje zvučnike, sad pričajte, Svetozare. Pošto vas ja sad, mislim, pričajte slobodno. Ja Svetozara ne čujem sad, jer sam stišao svoj zvučnik. A vi kažete da li sad čujete Svetozara. Sada ne čujete Svetozara. E, u tome je problem, jer smo ga čuli posredno preko mojih zvučnika. Pa, to je to. Dobro. Svetozare. Da. Meni je zaista neopisivo žao. Neopisivo mi je žao. I zbog vas, i zbog gostiju, ali morat ćemo prosto ovo odraditi naredni četvrtak, jer nešto definitivno nije u redu. Braži. Ne znamo šta je u pitanju. Neko kaže
kaže čekaj. Pa sad bi ljudi da slušaju, naravno, jer mislim... Žao mi je, Angela, ne, nećemo. Dakle, ako to ne bude kako treba, nećemo raditi polovično, moramo da radimo... Mislim, navikli ste da, da moji webinari budu kvalitetni i da sve bude u redu, mora tako i da bude i do kraja. Svetozare, žao mi je, dakle, ovako, svi, svi koji ste sada tu... To je neki sugestije, mislim, može da mi šta su oni, nešto govorio o platformi, preprečenu platformu, šta... Pa, to je sad nova podešavanja ove webinar jam platforme, ali to je sad čudo jedno. I oni, oni to upravo bukvalno sad podešavaju. Kaže, probajte da opet uključite program. Pa sve smo mi to, sve smo mi to već probali. Sve smo mi to već probali. Sve smo mi to već probali. Problem je što se vi ne vidite na kameri, a to je besmisleno. A to što se čujete posredno preko mog mikrofona i preko Skype-a, i to je besmisleno. Dobro, dragi moji gosti, sve što mi sada preostaje jeste da vam se izvinim zaista veoma iskreno, jer nema, prosto nema svrhe. Sve to da se čuje jeste, Saša, ali čuje se posredno preko mojih zvučnika. Može i screen share, ja ako šerujem... O Bože, nije mi jasno. Ajmo ovako, Svetozar, ajde da pokušamo ovako, izgubili smo 15 minuta vremena, nema veze, krenut ćemo iz početka. Uključite kameru na, na vašem, ovome, na Skype-u. Ja to radim na, na vašem ovome. Na Skype-u, dakle, otvorite taj Skype i uključite samo kameru. E, ta, pa krene, pa stane. Izbacuje, neće. A, onda isključite onu kameru tamo na ovome, prvo na ovom webinar jam prozoru, da bi, da bi dopustio vamo na... tamo na, na Mozili, znači potpuno se isključite iz tog webinar jama, isključite se, zatvorite taj Mozilu skroz. Idemo preko Skype-a direktno. Da se isključimo ljubo. Tako je, skroz, ne treba nam. Idemo preko Skype-a. Sad uključite kameru na Skype. Da, uključite. E, tako je. Znači, sad je tu. Dobro. E, ovako. Znači, radit ćemo ovako posredno. Moji zvučnici će biti malo još pojačani, da bi ljudi vas bolje čuli. Ok. I radit ćemo bukvalno ovako preko Skype-a, ja ću prebaciti monitor na share screen na vas, da ljudi vas mogu da vide. Jeste, trebao bi da proba preko Chroma i tako dalje, ne možemo sad to podešavati, znači nema šanse. Ukoliko bude potrebe, a vjerovatno će biti, ponovit ćemo mi ovaj webinar, nije problem, možete, siguran sam da je Svetozar voljan da to uradi. Tako da ne brinite za to. Elem, ajde da krenem ja iz početka sa sve najavom kako to već treba. Ja da... ne vidim sad ono četovanje ostalo, to mi ne treba tako. Ne, ja ću vam sve prenositi pitanja gledalaca, tako da nije problem. Ok, dakle, ovako, sad već je svima jasno ovaj, ko je moj gost, definitivno da je moja dužnost, definitivno da, da kažem par riječi. Prije toga, par tehničkih detalja za one koji su prvi put sa nama, dakle sa desne strane imate taj chat gdje možete da postavljate pitanja, da bi bilo nešto pitanje, obilježite ovim oblačićem da se zacrveni. I onda ću ja znati da je to pitanje, pošto će sigurno biti veoma mnogo ovaj chata, prosto da bi, da bi uhvatili ta pitanja, da ne prođu kroz chat. A ono što je takođe bitno za one koji gledaju sada ovo direktno preko YouTube-a, pošto se direktno emituje na YouTube-u, taj chat koji je na YouTube-u ne vidim. Vidimo samo ovaj direktan na, na ovom webinar jamu koji očito ne funkcioniše kako treba. Ok, dakle, opšta najava. Moj večerašnji gost, profesor dr. Svetozar Radišić, bivši portparol Vojske Jugoslavije, pukovnik u penziji, doktor nauka iz oblasti teorije ratovanja, stručnjak za vojne strategije i doktrine, posebno za neoružane oblike agresije. Bio je više godina i to u dva navrata glavni odgovorni urednik opšte vojnog časopisa Vojno delo. Na osnovu ocjena eksperata iz oblasti teorije ratovanja i metodologije ratne veštine,
U teoriju ratne vještine unio je novu klasifikaciju ratova, naučno objašnjenje ratova u van fizičkoj i van vojnoj sferi, neoružani oblici agresije. Definicija savršenih i totalnih ratova, naučno objašnjenje neokortikalnog rata i sve dimenzione odbrane, organizacione metode, odnosno simulacije za usavršavanje borbene gotovosti, naučno objašnjenje u vezi sa primjenom elektromagnetnog i vibratornog oružja i zaštite od tih vrsta oružja, predviđanje ratova budućnosti kojima će nestati prostor kao faktor rata. Ovo je jedan malo ovako duži uvod, ali za one koji, ako uopšte postoji od vas neko ko nije čuo za Svetozara Radišića i ne zna njegov rad. Svetozar je ujedno autor i preko 20 naučno-popularnih knjiga, koje će to, daću vam poslije ovaj link ka njegovom web sajtu, gdje naravno možete da naručite i kupite njegove knjige. Ja ću navesti samo 5 komada, recimo Neokortikalni rat, Skriveno misaono oružje, Nestanak velikog brata, Kako misliti, odnosno iseljivanje informacijama, Osvajanje slobode, odnosno Ratovi budućnosti i tako dalje, dakle preko 20 veoma, veoma dobrih knjiga. I sad, kada pričamo o svemu ovome, Svetozare, dakle, kroz ovo posmatramo sliku o vama kao o vojniku, zapravo, dakle, o nekome ko se bavi vojskom, ko se bavi teorijom ratovanja i sve ostalo. Ali otkud onda, i pošto ste vi doktor nauka u oblasti te teorije ratovanja, ali otkud uopšte ta tema da se vi bavite nečim što je moć misli? Dakle, prosto da kažem, da gledao se jedan uvod, ovaj webinar večerašnji će se baviti temom moć misli, dakle, kako vi zapravo mislima i birajući riječi koje izgovarate, utičete na sebe, na svoje zdravlje, na okolinu, na ljude koje vas okružuju, pa čak i mnogo više od toga, svakako ćete čuti to više od Svetozara. Dakle, Svetozare, otkud uopšte ovakva jedna tema jednom vojniku sa takvom vojničkom, da kažemo, svim vašim iskustvima i svim onom što ste vi radili u vojsci, a bavite se moći misli? Pa evo, prvo, jedno da pozdravim sve koji su sad na vezi sa nama. Da ja sebe doživam kao vojnik u jednoj fazi svog života. Znači, ja sam bio vojnik skoro 40 godina, negde 39 godina i 6 meseci. Ali to nije ono odlučujuće u mom životu. Mislim da spadam u ljude koji smatraju da je moguće menjati stvarnost i da svaki čovjek, bez obzira gde se nalazi, da bi učinio nešto sa svojom dušom i da bi je podigo na viši nivo, ne treba samo da posmatra život kao pozorišnu predstavu, nego da učestvuje u njemu i da, ukoliko je moguće nešto učini, da taj svet oko nas bude bolji. I to je meni osnovni motiv za sve što sam radio. Dakle, ja sam o psihologiji znao mnogo toga prije nego što sam otišao u Vojnu akademiju. Još kao gimnazijalac sam jako mnogo knjiga pročitao iz oblasti psihe, posebno gotovo sve psihološke romane od Dorothy Richardson i Virginia Woolf preko Prusta i Faulknera i tako dalje, da ne govorim o tome. Dakle, ja sam u toj oblasti od početka, što bi rekla, ovo vojska meni samo pomogla da ja shvatim odnose među ljudima i zašto ljudi se sukobljavaju, otkud toliko nesporazuma među njima, zašto ljudi na ovoj planeti ratuju. To je meni bilo osnovno i čak i kada sam bio komandir i komandant, o tome sam najviše razmišljao. Da li je moguće da mi ne možemo da budemo u miru, što bi rekao danas, sam dobio jednu lepo poruku gde su sugerisali da mislimo o ljubavi i o radosti konačno, kako na jedni drugi da utičemo pozitivno i tako dalje. Ljudi žele da žive u miru i ljubavi i radosti, ali se to ne događa na ovoj planeti. I tu je sad
početku cele te priče. Čak sam ja mislio za večeras da uzmem i da pročitam jedan deo o tome kako je Gurdžijev posmatrao čoveka i mislim da je to suština. On je rekao da mi svaki aparat i svaku mašinu koju imamo, da li je to avion ili neka pegla za peglanje veša, da mi nastojimo da ih savladamo i shvatimo zašto oni služe, a da nismo uspeli da shvatimo zašto služi čovek i zašto služi ljudski organizam. Dakle, nismo poručili sebe, a negde nastojimo da proučimo sve ostalo. E sad, ja sam kroz teoriju ratovanja, kroz ono svoje školovanje i funkcije na koje sam se nalazio, sve više imao informacije upravo o tome zašto se ljudi sukobljavaju. I na kraju sam došao dotle kada sam pravio klasifikacije ratova i svrstao ratove u fizičke, energijske, duševne i duhovne, što verujte da nigde, niko u svetu od naučnika, posebno vojnik, ne spominje da postoje ratovi u duševnoj i duhovnoj sferi, a ja sam napisao knjigu Neokortikalna ratova uticaj na ljudski mozak. Dakle, ne misle uopšte o tome gde sve čovek ratuje. I kako sam ja došao do toga da se ratuje i u duševnoj i duhovnoj sferi, onda sam u stvari shvatio da je osnova svih ratova misao. Kad bi ljudi prestali da misle kako misle i kada bi bili svesni koliko su misle moćne i šta su to misli, ne bi svakako bili u ovakvim odnosima i ne bi sad razmišljali o Trećem svetskom ratu. Eto, to je za početak. Hvala. U suštini, kada posmatramo misao, šta je to zapravo misao, svi se mi pitamo šta dobro misao. Svi mi mislimo misao je samo proces sinapsi i paljenja tih sinapsi među neuronima i to je nešto što se odvija u mozgu i ništa više od toga nema, ali šta zapravo jeste suštinski misao i koje su karakteristike same misli? Da, vi ste sjajni u tim pravim primerima kako mi razmišljamo. Nama nedostaje tezu. Ne mislim da vi niste to uradili, nego hoću da kažem čak i u toj oblasti, kada govore o misli, oni već razmišljaju o tome kako nastaje misao u neurološkom smislu, znači šta se događa sa protokom informacije kroz ljudski organizam, kroz mozak i tako dalje. Međutim, čak i kada sam razgovarao sa pokojnim Mihajlom Markovićem, on je bio česti gost kod mene u vojnom delu i objavljivao sam njegove tekstove, i ja njemu kažem, a vi ste napisali sjajnu knjigu koja se zove Logika i većina nas koji smo završili gimnaziju smo učili taj predmet logika. Ja sam bio srećan što sam navodno naučio da mislim, ali niste napisali šta je to misao, napisali ste pravila mišljenja. Dakle, prosto je logičnije da kad neki naučnik pristupa nekom problemu, da on prvo definiše problem. E, tu počinje taj problem i sad ću ja reći ono najgrublje, da bi se najlakše shvatilo, a to da je misao zapravo nosilac informacije, ona je finotvarne energije, energijska je, suštinski, i svaka misao nosi informaciju, to smo učili čak i u jeziku, kaže se posle misli stavlja se tačka. Ta informacija je, znači, neka završena misao koja se sastoji od reči, reči se opet sastoji od zvukova, slova, simbola, i budući da je sve to vibrira na određenoj frekvenciji, svaka reč vibrira na određenoj frekvenciji, što kaže naš Spasoje Vlajić, on ima knjigu koja je jako važna baš u toj oblasti, koja govori o tome kakva je, zove se svetlosna formula, kakva je vibracija svake reči, na kojoj frekvenciji je koja reč i šta ona izaziva. Dakle, svaka izgovorena reč
je moćna, da bi čovjek bio svestan toga koliko je moćna ta njegova misao koja sadrži, znači, više reči, svaka, može da se desi da je misao i od jedne reči, ali u principu ta cela konstrukcija informaciona je ona koja utiče na sve oko nas. I ljudi kada ne misle o svojim mislima, ne vode računa ni šta govore, a onda zbog toga što ne vode računa šta izgovaraju, nisu svesni da pokreću rečima. Nije čudo da u Bibliji piše i prvo bi reč, zato što ta reč toliko moćna da zapravo pokreće. Ako vi naiđete na nekoga i kažete mu, na primjer, gde se nešto nalazi i on ode u tom pravcu gde ste ga uputili, može to bude istina, može to bude laž, vi ste njega pokrenuli, uputili ste nekog čoveka negde, znači ta rečima ste to uradili. Dakle, ljudi ne shvataju koliko su moćne reči koje su zasnovane na mislima, jer misao nosi reč, a ne obrnuto. I tu počinje cela ta priča i o našim odnosima i svemu u našem životu. Zato ja kažem da treba ljudi da misle o svojim mislima, da bi vodili računa šta će izgovoriti, jer kad izgovore više nema povratka, nekad se rečima ruše i mostovi, čak i mostovi prijateljstva, vi izgovorite nešto pa kažete, u ovo nisam hteo da kažem, ujedete se, što bi rekli, za jezik, ali u svakom slučaju to, ako znate da mislite o mislima, se ne događa. I konačno, ako dobro čovek misli, ako i probere te svoje pozitivne misli i samo njih izgovara, onda se događa fenomen da mu prelazi u naviku taj odnos prema mislima, odnosno odnos prema rečima, i kada pređe u naviku, onda se formira karakter, a kada je čovek stalno pozitivan, onda ga ljudi doživljavaju kao pozitivnu ličnost ili pozitivan karakter, i konačno od tog kako se on ponaša zavisi njegova sudbina u najvećoj meri. I dolazimo do onog jako važnog momenta koji je uočio kod nas prvi otac Tadej, kada je govorio kakve su ti misli, takav ti je život. Upravo je Angela komentarisala upravo to što je otac Tadej napisao, sad vi ne vidite chat, ali nema veze. Elem, za one koji su se naknadno uključili, pošto imamo tehničkih problema, idemo posredno preko Skype-a, pa malo vidite share screen i takve stvari, ali ponovit ćemo mi ovaj webinar, siguran sam da se sve to slaže jednom drugom prilikom. Elem, ono što je veoma bitno, dakle, šta zapravo, kada posmatramo te misli, šta one mogu da urade, na šta se utiču, a i sa druge strane, šta se utiče na same misli? Misao je gotovo ima beskonačan domet, to je odgovorio Nikola Tesla, da bez obzira gde se nalazi njegova majka, on je bio stalno u mentalnom kontaktu sa njom i znao šta ona misli. Nego uzimam kao primjer, je to jedan od retkih ljudi na planeti Zemlji koji je imao kao naučnik taj jeretički pristup nauci, pa je imao i hrabrost da kaže tako nešto što u njegovo vreme nije moglo ni da se razume, mada mislim da i u današnje vreme je malo njih koji mogu da razumeju tako jednu misao čoveka koji je jedan od najvećih istraživača svih vremena. Dakle, misao je posebno ovim frekventnim opsezima koje su ispod alfa stanja, dakle posebno recimo delta stanju i ovim u stanju sna, naravno i u onom stanju dremeža između sna i jave, su izuzetno moćne. One tada kreiraju, jer ne može se kreirati ni u snu, a ne može se kreirati ni u javi. Znači, samo negde između 9 i 10 herca je moguća kreativnost. To je ono kad su ljudi potpuno smireni, to je otprilike frekvencija molitve,
ako ljudi iskreno mole. Dakle, u svakom slučaju, to je isto jedna karakteristika misli, da ona vibrira određenu frekventnom opsegu. Treba znati da mozak vibrira između 0,5 Hz i 50 Hz u osnovnom opsegu i negde do 500 Hz u takozvanom raw opsegu. To su sve ustanovili naši naučnici, posebno na Vojno-medicinskoj akademiji ovde u Beogradu. Ja sam, kada sam pisao knjige o uticaju na ljudski mozak, koristio uglavnom podatke naučnika, poput onih koji su okupljeni na Vojno-medicinskoj akademiji, i sarađivao sam sa njima i sa doktorom Zvonimirom Jankovićem, koji je najviše istražio šta se utiče od uređaja, uslovno rečeno, i ovih svih zračenja. Mi smo sad, ja sam trenutno za pultom, svi uređaji oko mene zrače, i ruter, i onaj za mobilni telefon, odnosno za fiksni telefon, i zrači mi ovaj ekran ispred mene, visi sve živo oko mene zrači, a ljudi ne žele, ili institucije, one koje vladaju, ne žele da istraže do kraja ta zračenje i štetnost zračenje, jer bi sasvim drugačije se odnosili prema čoveku i prema ljudima inače. Dakle, utiče ti si uređaji koje vibriraju na frekventnom opsegu ili između 0,5 Hz i 500 Hz direktno utiču na ljudski mozak, znači direktno utiču i na naše misli. Pa to je taj fizički deo misli. Drugo, brzina misli. Ja mislim da Nikola Tesla je rekao da je otprilike 1,3 puta brža od brzine svetlosti. Po mojim saznanjima, ukoliko se poštuje teorija Davida Bohma, mislim da su sve tačke u kosmosu istovremeno informisane, što znači da ne postoji kretanje. Prosto misao je toliko brza da se odjednom nađe na svim mestima, što znači da je ona trenutna. To govori opet o jednoj karakteristici. Znači, jako je važno znati šta sve može s mislima da se vrati. Napisao sam pet knjiga o moći misli. Jedna se zove Dok misli stvaraju kosmos. U njoj sam govorio o tome kako smo mi mislno umreženi, izuzetno važan podatak i izuzetno važno da ljudi to konačno shvate. Šta znači biti mislno umreženi? Znači, to je opet Dragan Kaluđerović najbolje objasnio u svojim knjigama. To znači da ta mreža ljudi, ali i svega što ima um u kosmosu, sve je to u jednoj mreži. I ta mreža može čak i da se zamisli, prosto treba zamisliti gde god postoji mozak ili um, znači nešto što funkcioniše sa mislima, a um je vezan za misli, sve to u mreži. E sad, ukoliko vi u toj mreži nešto ili nekoga pomislite više puta, onda se ta nit prema onome na koga ste pomislili pojačava. I tako da se događa da oni ljudi koji su najbliski, sa njima imate najobimniju, što bi rekli, ta nit je toliko, ajde da kažemo, najprostije debela, mislim da ne kažem neku drugu, znači njen obim je mnogo jači nego one koja postoji samo teorijski. To se u praksi jako lako prepozna. Ja ću vam reći samo jedan, to će biti i zanimljivo da čuju ljudi, ali reći ću jedan primer iz života koji je to potvrdio. Znači, Dragan Simonović je, ne Simonović, rekao sam Kaluđerović, Dragan Kaluđerović je napisao knjigu Ženidba. U toj knjizi je napisao upravo o tome koliko su ljudi povezani misalno. Ali moram da kažem zašto je to uradio. On je bio glavni konstruktor Konkorda, znači naš čovek koji je u Konkordu bio glavni konstruktor. Napustio je Konkord i to bezuslovno, nije hteo više da radi, bez obzira što je
bio je izuzetno uspešan, kad je shvatio da u porodici Kaluđerović nešto nije u redu sa događajima. Dakle, događalo se da kad se susretnu dve osobe, neka treća osoba mora da strada, i da se to događalo za vreme svadbi, recimo to ženite, kako je nazvao tu knjigu. Kad god je došlo do susreta dve osobe u koje je moralo da se unese mnogo energije, onda je nekome pokupljena energija. Ja sam otišao jednog momenta na jednu svadbu u Jagodinu, još uvek pod impresijom šta je Dragan Kaluđerović napisao, i vidim u onom, svi se vesele, svi su srećni, jedna osoba, jedna žena je bila utučena. Ja kažem svoj supruzi, ono mora da je svekrva. Ona kaže, nećeš valjda da ideš da je pitaš. Ja kažem, naravno da ću da je pitam, mislim, to je prosto istraživanje. Odem kod žene, kažem, jeste vi majka od nadoženja? A ona kaže, a ko ste vi? Ja kažem, ja sam svaca, ona je druge strane, zanima me stvarno. Pa kaže, otkud znate? E, onda ja kažem, ja vam moram nešto da vam pomognem, ako je to ikako moguće, da vam kažem u jedno par minuta šta treba da radite, jer ste vi tako utučeni da će svi misliti da mislite da ste izgubili sina, da vam je neko pokupio sina, i to je taj neki odnos koji u narodu je čuven, kao povezane se otac i kćija, majka i sina. I kada sam ja njoj objasnio šta je to, zašto je to tako, i da je njen sin njoj pokupio energiju, ako o tome ništa ne zna, jer su oni vezani, i kad sam joj rekao da treba, kako da se ponaša, uglavnom je bio onaj fenomen da treba čovek da nabaci osmeh, što bi rekli, da je izazvan fenomen da se ide prema uzroku toga, ona je počela i da se veseli i da igra u kolu i sve to, i usput je digla energiju ostalih, i ta energija je bila upućena prema njoj od svih ostalih, ono pozitivno, tako da ona zaista odigrala tu svadbu fenomenalno. Šta je tu problem? Upravo to što je ta veza između majke i sina toliko snažna, jer su oni zaista biološki vezani, ali su mislno emotivno vezani. On bukvalno je pokupio svoje majci najviše energije, i ona je ostala izmoždena bez energije. No, to pričam samo zato da se shvati ta mreža, misaona mreža. E sad, misli utiču na kristale, utiču na biljke, utiču na insekte, na životinje i na druge ljude. I to sam pisao u toj knjizi Dok misli stvaraju kosmos. I drugi fenomen, što je isto jednako važan, bar toliko, a to je da na misli čoveka utiču kristali, biljke, insekti, životinje i drugi ljudi. E, to sam opisao u toj knjizi Dok misli stvaraju kosmos, s tim što mnogi ljudi kada čuju taj naziv, oni misli da je to poetski rečeno, da izgleda dosta simpatično naziv Dok misli stvari kosmos, međutim, on je bukvalno tako, tačno je da čovek svojim mislima ne samo stvara ovo oko sebe, nego on stvara sve u kosmosu, na sve što može da utiče, on utiče svojim mislima, i to je sad mnogo dublja priča, jer misli funkcionišu na subatomskom nivou, znači one su na nivou elementarnih čestica, i zato i kažu naučnici iz kvantne fizike da ako nešto pokušaju sa tim elementarnim česticama, uvek im izmakne, nesvesni toga da su mislima uticali, a ne možete da isključite eksperimentatora iz eksperimenta, tako da to potvrdu toga ima i Stephen Hawking i svi ljudi, pa ide od Njutna pa na ovamo, koji su nešto pokušali tu uraditi. Evo, to znači toliko, samo da to da kažem, da misli mogu da utiču i na što se utiču. Ali ono što je možda
Isto važno, mislim, imaju veze sa vertikalom. U knjizi Kosmički dodir sam govorio o tom fenomenu. Šta je to vertikala? Dakle, na šta sve misli utiču i kakav mi spoj imamo sa, sad ću reći, neke termine koje mnogi ljudi znaju, a mnogi ne znaju, ali verovatno većina njih koji su hteli ovo da čuju večeras, znaju. Reč je o tome da čovek u našoj religiji, u hrišćanskoj, ima vezu sa Svetim Duhom, pa tako da je inspiracija praktično od Svetog Duha. Znači, mi kupimo informacije iz tog fenomena Svetog Duha ili Boga, komponente Boga, jer ovde smo, u hrišćani kažu da je Bog trokomponentan. U kvantnoj fizici se kaže da je to polje nulte tačke. Isti fenomen se naziva kod temovaca jedinstveno polje inteligencije prirode. Naučnici, oni najrigidniji fizičari, oni kažu da je reč o informacijnom omotaču, to govore naučnici iz Novosibirska, ljudi poput pokojnog Vlajlja Petrovića Kadnačeva ili braće Ljubimov ili Aleksandra Trofimova i tako dalje. Dakle, u svakom slučaju, mi misalno smo povezani i po vertikali i dobijamo informacije. Znači, Nikola Tesla opet govorio, nikad nije rekao ja sam imao ideju, nego uvek govorio ja sam dobio ideju. Znači, dobio sam ideju. To je jako važno shvatiti, i ta povezanost sa vertikalom. Treći fenomen vezan za moć misli je vezan za psihosomatiku. Dakle, čovek može svojim mislima, i to radi neprestano, i da podesi i da razdesi organizam. Znači, mi svojim mislima se i razbolevamo, a isto tako možemo da se iscelimo. Lako se razboleti iz prostog razloga, čovjek treba samo da se prepusti svojim mislima, i ukoliko su one štetne, one su opasne. Zato, pazite, ako čovjek umisli da je bolestan, onda se zove se zvanično hipohondar, ali onda on stvarno je bolestan, makar u tom psihološkom ili psihijatrijskom smislu. To zavisi od težine bolesti, znači od misli zaista zavisi. Više od 85% bolesti, koliko ja poznajem medicinu, a verujte da sam pročitao sve knjige koje sam, na koje sam naišao u toj oblasti. Ja nisam završio medicinski fakultet, ali koliko god sam bio u prilici, to su već stotine knjiga za medicinski fakultet, koliko znam, neke 50-ak je potrebno da se savladaju. Zašto to govorim? Zato što oni zvanično, teorijski priznaju da je 85% bolesti psihosomatski, ali u praksi zaista ne poštuju tu činjenicu. Ja sam čak razgovarao sa kardiolozima i kažem, zašto ljude koji imaju problem sa srcem, zašto ih ne šaljete kod psihologa? Mislim, sad da ne pričam kakav im je odgovor, ali nećete naći da kardiolozi vode računa o tome i da praktično im trijaža bude psihologa. To bi moralo da se uvede u sistem iz prostog razloga što srce strada zbog emocija i misli, prevashodno emocija, a emocije i misli su umrežene, odnosno one se međusobno prožimaju. I znači, u tom delu misli mogu da utiču, naravno, informacije, jer ja govorim, kad god kažem misao, treba da se shvati da ja kažem da je misao nosilac informacija. Znači, informacija može da utiče na sopstveni organizam i da ga razboli, jer smo prepuni, ajde kažem, i loših emocija i loših informacija, i mi smo zatrpani tim lošim informacijama iz sveta, pa onda to šta sve dobijamo od informacija u komunikaciju sa drugim ljudima, to nas tišti. I naravno, ako se malo bolje poznaje, čak bi se moglo odrediti i koje informacije i koje misli utiču na koji organ. To rade već ljudi, ja poznajem ljude koji tu oblast dobro poznaju, recimo Nenad Janjetović
i Banjalučku Prnjavoru odlično poznaje. On kad mu se neko javi i požele, on ga pita nekoliko prostih stvari i desi se da mu kaže što nemaš dobar odnos sa tetkom. Zato ti je taj organ oboleo. Pričamo o ljudima koji nisu ono u zvaničnoj medicini, ali jako mnogo imaju veliku, visoku efikasnost u isciljivanju ljudi. Dakle, čovjek može da podešava svoj organizam. Ja čak imam metodu koja se zove autohipnozno samoisciljivanje, koje može da pomogne čovjeku da on probranim rečima se obrati svojim ćelijama. I završite samo s ovim, ja znam kako ovo izgleda dugo kad pričam, ali hoću da budem, da imate potpun odgovor. Dakle, jako je važno da se shvati da kad imate tu celinu, kad proberete reči kako funkcioniše ljudski organizam, jer čovek se obraća svojim ćelijama i ono što mnogi ljudi ne znaju, jer tu teoriju još nisu usvojili, a to je da je sve umno, samim tim je mozak uman, srce je umno i ćelije su umne. I kad čovek misaono, ajde kažem, pravi komunikaciju sa svojim pametnim ćelijama, one njega razumeju, zato i naučnici oko Pjotra Garijajeva su dokazali da je molekul DNK pametan i da on razume svaku reč i čak da razume i pravopis. I zato se ja borim, ja bih volio da svi ljudi bez obzira kom narodu pripadaju shvate da njihovo pismo je ono pismo koje razume njihov molekul DNK, mislim, da ga čuvaju, prosto zato što kad čovek misli, ajde, ako ja mislim svoje ime, ja ga mislim na jeziku svog naroda, dakle, ako mislim Svetozar, onda to ima i svoje značenje i to značenje te reči utiče i na molekulu DNK. Svaki poremećaj u tome je štetan i za zdravlje čoveka, tako da su reči jako, jako važne, jer proističu iz misli. Evo to za ovaj deo, da kažem, eto, na šta sve utiču misli, za nas je najvažnije da utiču na nas, a eto, ne samo na nas, nego i na kosmos, mislim, na sve oko nas, Evo, vi imate samo, neću ovo duže da odgovorim na ovo pitanje, samo vam kažem koliko ljudi su dokazali da mi sa biljkama imamo komunikaciju, da biljke mogu da razumeju i da imaju emocije, da čovjek može sa njima da ostvari sjajnu komunikaciju i da ga one pokazuju svoju ljubav ili uzvraćaju ljubav, i kod ljudi koji znaju sa biljkama da rade, one prosto onako cvetaju na najlepši mogući način, divno izgledaju, a o životinjama da ne pričam. Eto, ja sam sad u ovoj knjizi koja je treba da izađe u julu mesecu, zove se Osvešćenje, govorio i o komunikaciji sa životinjama, jer smo mi bezdušni prema njima, a posebno prema životinjama kojima imaju dušu. Eto, toliko za to. Drugi se odgovori znam, ali mislim da je to taj pristup istrpan bolje za ljude koji me prvi put slušaju. Apsolutno, treba da čuju sve. Svetozare, sad čuju me, dobro je, odlično tako, da se ne čuje mikrofonija. Dakle, sad postavlja se automatski jedno osnovno pitanje slušajući sve ovo. Mi onda zapravo dolazimo do nekog zaključka, pa da li je moguće da mi prosto našim mislima i onda vođenje računa o našem rječniku, o mislima i tako dalje, možemo direktno da utičemo na sebe u toj mjeri da praktično možemo da izlečimo svaku svoju bolest, da utičemo na svoju okolinu, na svoju sreću i tako dalje. Da li to praktično onda znači da mi sa ovim tehnikama, da tako kažem, možemo da zamijenimo čak i neku zvaničnu medicinu? Apsolutno. Da se razumemo, budući da smo u vremenu, ovo je 21. vek, mnogo je vremena iza nas, štete što nisu naučnici ušli ozbiljno u ovu oblast o kojoj govorim, zato što je ona najvažnija oblast. I mi opet, kada to kažemo, opet ulazimo u onu oblast teorije zavere, pitamo se ko to nije dozvolio čoveku u 21. veka ili 20. veka da više zna od ljudi iz 19. veka. Ja mogu da vam kažem da su
kroz istoriju mnogi ljudi jako dobro znali ovo o čemu pričamo. Dakle, ovdje mogu da kažem da je recimo istraživanje duše prestalo tek negde 1897. godine i to je uradio Wimt, to je jedan nemački neuropsihijatar. On je napravio neku radionicu koja je psihološka radionica i od tada je psiha poistovećena sa dušom. Dakle, to je jedan od najvećih grešaka u naučnoj oblasti, kada su ljudi prestali u nauci da spominju dušu i da brinu o duši, odnosno da nađu načine da dušu unapređuju, jer to je toliki greh prema ljudskog rodu. Naravno, možda je to nekome zasmetalo da ljudi više znaju ili da se ponašaju drugačije nego što se ponašaju. Očigledno, ova planeta nema rešenja za neke elementarne stvari, posebno na to vezano za prenaseljenost planete, pa možda je tu negdje problem. Dakle, siguran sam da čovjek koji dovoljno zna, koji je upućen u ovu oblast o kojoj govorim, može svojim mislima da popravi stanje svog organizma gotovo, znači do iscijeljenja. Ja sam jedan od tih ljudi, znači sada da pričam moj primjer, ne želim da budem ko Luisa Hay i slični, ali moram da vam kažem da s lakoćom otklanjam bol, znači bol svoj bol, jeli? Ali i mnoge stvari koje osetim da nisu u redu u organizmu mogu da ih vratim u normalu, jer imam dovoljno znanja o tome, mnogo godina sam proveo u toj oblasti, pa nije to teško uraditi. I ja mislim da svaki čovjek, ovo je sad već neki poludivlji pristup nauci, svaki čovjek koji se obrazuje van školskog sistema, težeći da nešto uradi sa svojom dušom, dolazi do takvih saznanja čitajući literaturu o moći uma, moći misli, moći podsvesti, znači da ne nabrajem autore ono od Josepha Murphya pa sve te ljude koji u ostalom i metode poput Reiki i slične. Znači kad vi uđete u suštinu neke metode, vidite da čovjek može samo da se samo pregleda, da može misalno da pregleda svoj organizam, da ustanovi svoje stanje organizma i da to nije nikakva misterija, da ta metafizika kojoj pripada zapravo sva oblast nevidljivog nije tako nedostupna, ona je vrlo bliska čoveku. Ljudi jako mnogo znaju i van školskog sistema. Školski sistemi su postali problematični, izgleda upravo zato što ih vode oni ljudi koji ovu planetu vode, zapravo doveli su do ivice ambisa i verovatno će nas dovesti do nekog vremena samouništenja koji su oni čak planirali i u biblijskim pričama. Ja mislim da čovjek može da izbjegne sve te stvari. Ali kad govorimo o tome da li može sebi da pomogne čovjek, izuzetno mnogo, upravo zbog moći misli, zbog toga što ako se prati svoje stanje, ustanovi svoje stanje, onda on bolje poznaje svoj organizam bilo kojeg lekara. Ovaj sistem medicine čak i po shvatanjima medicinskih radnika toliko se otuđio čovjeka da oni nemaju više vremena ni da vas pitaju nešto. Ta anamneza obično bude zaista smešna, jer ljudi dolaze kod lekara nespremni, mnogi ljudi ne znaju šta je to anamneza i ne znaju ni da objasne bolesti. Meni se dešavalo da kad dođem kod doktora, razmišljajući o tome šta da mu kažem kad me pita šta mi je, a imam recimo problem, pa onda kažem ja ne znam šta mi je, mislim, nije mi dobro. Dakle, šta će da lekar zaključi na osnovu toga da vama nije dobro? Dakle, ovdje je reč o tome da ne postoji neka komunikacija koja je trebala da postoji od onoga kada je postao taj prvi medikus, kada su postali prvi lekari koji su
želeli da pomognu ljudima, malte ne jurili ih da ih pomognu, išli u mesta gde čuju da je neko bolestan, pa se posvećivali tim ljudima. I oni nemaju više vremena za to. Oni su sad u ovom 21. veku administratori, odredili su prokrustovski vreme, imaju za vas recimo 15 minuta po pacijentu, niti vas upoznaju. No, ja sam promenio recimo neki 7 lekara na VMC u Slavija, da niko od njih me nije pitao ni ko sam. Mislim, ne znaju koga imaju ispred sebe, a vi ste taj čovek koji kome oni treba nešto da pomognu, jer kad vi odete kod lekara, vi stvari tražite pomoć. Ne, da možete sami, vi biste sami to uradili, ali kako nemate dovoljno znanja, vi kao neki aparat budete tamo i mislite da taj čovek, taj aparat vaš poznaje malo bolje od vas, pa odete i tražite pomoć. Mislim da smo zaista u nekakvom ćorsu, kako što se tiče medicine, kad ste već spomenuli, ali što se tiče moći misli, neverovatno je koliko čovjek može da pomogne, ali treba da posveti sebi vreme. E sad, kako ćete da posvetite sebi vreme kad nemate vremena? Živimo u vremenu kada nemamo vremena da imamo vremena, što bi rekao Serž Moskovisi. Nemamo vremena, nas gazi vreme, i to je isto jedan izraz vezan za naše vreme i kao nekakva karakteristika, i onda imate, i ovo sad već ide mu u savet, treba da znate da je Scott Peck rešio pitanje tog neimanja vremena na taj način što je rekao svoj supruzi da je bio u crkvi, a nije bio, i da mu je rekao sveštenik da treba da provede bar 15 minuta u molitvi, i on kaže u nekoj svojoj autobiografiji da nije bilo tih 15 minuta, ja ništa ne bih uradio u ovom životu, jer je 15 minuta dopustila mu supruga da bude sam. E, tih 15 minuta da čovjek bude sam, to bi trebalo da ima svako od nas bez ikakvog problema, makar da bude do te mere osvešćen da pre nego što legne u krevet, pre nego što zaspe, 15 minuta posveti sebi i razmišljanju o svom organizmu, ili da primjeni neku od tih metoda za koje je čuo da su efikasne. A ja kad govorim o svojoj metodi, moram kažem, vi zapravo sebe opustite do kraja, zato to onaj autohipnozni deo tome služi, opustite se potpuno, zaspete bez grča, onda vežbate. Ako to uradite 40 puta uzastopno, vežbate svoju volju, mnogo ljudi nema volju, dakle postoji jedan niz koji je potreban da bi se ostvario svoj cilj. Naprimjer, vi želite da popravite svoje zdravlje, ta želja je dovoljna i za odlazak od lekara, ali je ona potrebna i da želite to sami, i to možete i sami da uradite. Želite da budete zdraviji, a onda trebate da imate volju da biste ostvarili tu svoju želju, odnosno tu svoju nameru, da morate da verujete sebi, to je treća karika u tom lancu ostvarivanja cilja, da verujete i konačno da imate potpunu mentalnu predstavu, i to preciznu mentalnu predstavu cilja, koja mora da bude prožeta emocijama. Kada to uradite, onda se sigurno ostvaruje cilj. Što znači da čovek koji želi da bude zdrav, može to da uradi, eto tako, 15 minuta dnevno sebi da posveti prespavanje i da lepo se odmori u toku noći. Ima ljudi koji ne mogu da zaspu, i ja sam znao i njima da pomognem objašnjavajući im kako treba da misle i kako da iskoriste tu mogućnost da dođu do volja, i isto tako da počnu da misle drugačije. Čak sam napisao jednu knjigu koja se zvala Kako misliti, u kojoj je prvi put spomenuta metoda. Sad imam knjigu Mislim, iseljivanje informacijama, gde dokazuje, znači cela knjiga je dokaz da je moguće mislima ozdraviti sebe i dovesti sebe u ispravno stanje. Znači, nema lekova, što šteti zaista farmaceutskoj industriji. Bez lekova čovjek može da dovede u ispravno stanje, zato što
je svaka bolest je suštinski nivou koji je ili na nivou molekula, najčešće na nivou molekula, u ovim kombinacijama kada mislite o tim molekulima i uđete u njih i uđete u atome, uđete misaono do elementarnih čestica, sve vi to možete da, što bi rekli vojnici, postrojite i da uredite, očistite i dovedete u red. Eto tako. Odlično. Meni se neminovno javlja dosta sad pitanja. Ovaj, imamo i već veliki broj pitanja gledalaca, baš puno pitanja, ali svejedno da nastavim sa onim zacrtanim pitanjima. Dakle, kada vidimo to, kad pričamo generalno o mislima, o istraživanju misli i tako dalje, spominjali ste nekoliko ovaj drugih i autora i mislilaca, pogotovo ruskih, a dokle se zapravo stiglo sa tim istraživanjem u, da kažemo, nauci ili para naukom, parapsihologijom, para ovim, para onim, mada meni se taj naziv para ne sviđa, ali kako je vaše mišljenje ove stvari? Pa baš, mislim, kaže parapsihologija, mislim, pazite, naučno gledam, ja uvek nastavim da posmatram naučno, jer ja sam naučnik i svaku školu koju sam završavao, činio sam sve da naučim što više, dakle što više i da pročitam, što više toga da shvatim i da primenim naučne metode u svemu, pa mi je isto smetalo kako je parapsihologija, kada vi zapravo, kada hoćete nešto da naučno osvetlite, morate da istražujete u nepoznatom, a ne u poznatom. Dakle, vi morate da istražujete u toj oblasti koja se sad zove parapsihologa, bilo bi lepše neki drugi naziv da se zove, da biste kada nešto raščistite do kraja, preveli iz tog tamnog, iz neistraženog u nešto svetlo i istraženo. Znači, da bi prevukli problem iz parapsihologije u psihologiju. To naučnici najčešće ne rade, još uvek smo u tim nekakvim čudesnim odnosima, posebno naučnici i recimo metafizičari. Ja smatram da moraju metafizičari i fizičari bukvalno da budu u istom predmetu, jer fizičari izučavaju pojavne, čulne stvari, a metafizičari istražuju nevidljive stvari. I ne može sve neko da objasni ni najprostijem čoveku na planeti da ne postoji nevidljive stvari, znači da ne postoji energije, da ne postoje neki fenomeni koji mi samo naziremo po analogiji ili ih osetimo i znamo da su prisutne u našem životu. I zapravo kad vi gledate iz energijskog aspekta svet, onda vidite da i ono što posmatramo tamo, recimo kao ovi iz oblasti astronomije, da to sve posmatranje nečega što mi ne znamo da li je tako. Dakle, moguće da je to sve iznad nas holograma, moguće da su to zaista fizička tela, ali je istina da oni ne daju nama stvarnu sliku i mi preko čula uopšte ne znamo šta od toga postoji, jer je moguće da je neko sunce, što bi rekli, neka zvezda već davno ugasnula, a da ta informacija do nas nije došla zbog brzine svetlosti. Znači, sve to važi i za mikrokosmos, kada istražujemo taj kosmos, ajde da kažem, preko ćelija, molekula, do atoma i mikročestica, i sve to nastalo posmatranje. Naučnici u 21. veku su baš, moram da kažem, naučnici, ali ne sistemski, ne oni u institucijama, daleko otišli, izuzetno daleko, i meni je drago što postoje ljudi koji mogu sad, tu su uglavnom ruski akademici, koji mogu čak i da utiču na događaje. Ja kada razmišljam o onome što će se dogoditi ispred nas, budući da sam doktor nauke iz teorije ratanja, često spomenem i godinu kada će se dogoditi sledeći veliki sukob, zato što poznajem kosmičke cikluse, poznajem istorijske cikluse i poznajem jedan fenomen koji
oni neće da istražuju u klasičnoj nauci, a to je što govori Nikola Tesla, koliko sunce utiče na događaje na planeti Zemlji. Nikola Tesla je stalno govorio da su svi ratovi vezani za ponašanje sunca, odnosno za one akcije i reakcije, što bi rekli, aktivnosti na suncu, i da su sve ekonomske krize izazvane aktivnostima na suncu. Dakle, kada se to posmatra, to malo mistično i malo složi u mislima, onda mi je drago što postoje sad naučnici koji je moguće da spreče mnoge negativne događaje u budućnosti. Samo pitanje je da li treba štititi čoveka ovako kakav je, mislim, na univerzalnog čoveka na ovoj planeti, koji se toliko otuđio od Boga. I sad kad kažem, evo, prvi put spominjem Boga od početka ovog nastupa, moram da vam kažem da sam siguran da je Bog sve prisutan i sve primajući, da je ovo sad razgovor dve duše, nas dvojice, pred mnogo drugih duša, znači koje to slušaju, i vjerojatno će biti neke od njih u prilici da kontaktiraju. U svakom slučaju, mi smo zaboravili za duše, da smo mi zapravo duše, ali kad kažem da li treba takve duše čuvati, mislimo na tu vrstu obezboženosti, ali u odnosu na pravog Boga, ne u odnosu na religijskog. Ne religijske bogove, koji svaki je dao svoje ime, Temanitu, Teor, neću da ih nazovem da nekoga ne povredim, dakle, ti bogovi koji je čovek smislio i daju im imena, oni su opasni, dakle, opasne su te religije, zašto su one suprotstavljaju, to su zapravo tumači Boga napravili i poveli za sobom mnoge ljude koji, eto, na nesreću posle sledećih sukobljavaju se sa drugim ljudima, drugih religija, drugih shvatanja. Dakle, informacije su zapravo najopasnije i one su ti koji izazivaju nesaglasja i nesporazume, sukobe i ratove. Dakle, postoje naučnici sada, ja neću da im govorim imena, prosto da ih ovi sistemci ne bi proganjali, koji mogu da utiču na događaje i svojim metodama, oni koji ih prate, mogu to. Reći ću možda jedno koji je najmanje opasan za sistem, a mnogo je naučio ljude, mislim na, recimo, na Grabavoja, koji govori o tome da je moguće uticati i na događaje. Ne ga namerno govorim, zato što čovjek je došao čak i na ovo podneblje i misli o tome kako treba preduprediti neke negativne događaje i sada i u budućem vremenu. Znači, velika je stvar što su naučnici, oni su sve akademici o kojima mislim. Ja sam, kad govorim, na primjer, kad govorim o Pjotru, malo pre spomenutom Garijajevu, i dokle on došao u istraživanju molekulu DNK, treba da se shvati da je to suština našeg odnosa prema stvarnosti. Kada budemo znali koliko on, nema nikakvog razloga da mi u 21. veku ne znamo koliko Nikola Tesla. Prosto je smešno da vam neko ponudi svoje znanje i ostavi sva dokumenta, možete da izučite, i da ne uspe školski sistem da pravi Tesle. Ja smatram da je to svrha školskih sistema, kada ima na raspolaganju znanje tih najvećih umova ili avatara, poput ajde Getea ili Leonarda da Vincija, Tesle, Mihajla Pupina, Ruđera Boškovića i sličnih, da ih ne nabrajem, ima ih mnogo, Mozart i, ne znam, 9 vrsta inteligencije, pa svi svak u svojoj oblasti je jako mnogo ponudio ljudima. Prosto, kad bi sistem hteo, mi bismo njihove nivoje dostizali za vreme školovanja. Dakle, naučili bi decu koja imaju muzičku inteligenciju da dostignu nivo Beethovena, Baha i Mozarta, i eto, naučnike, recimo,
koji su skloni onome što radi Nikola Tesla da stvori, prosto bi mi trebali da ih štancujemo, ali mi nismo tako uredili sistem, pa zbog toga imamo problem sa stvarnošću, a naravno i sa budućnošću, jer ovako nespremni idemo u sve izazovnije i vremene i izazovnije prostore. Dakle, siguran sam da ima jako mnogo ljudi koji danas znaju više od sistemaca i nadam se da ćemo biti cilj zajedno svedoci da će biti mnoge stvari koje su već prorokovane i procenjene za blisku budućnost, da će uticati i ti ljudi na događaje prvi put u istoriji, jer ta znanja nije imao niko pre ovih ljudi u kojima ne kažem, ne želim da govorim, prosto zato što ih treba sačuvati od destruktivaca koji vode ovu planetu u ambise. Što se tiče sistema, moje lično mišljenje je da zapravo sistem je projektovan tako da sve to ne dozvoli. Ne da nas uči da budemo nove Tesla, nego sasvim suprotno. Jer sistem želi da vlada, a vladati se ne može Teslama, nego se može sa ljudima koji nisu ni blizu toga. No, tako je. Posmatrajući sada malo i slušajući neodređena predavanja kvantnih fizičara u poslednje vrijeme, u poslednjih par godina kvantna fizika jasno govori da energija se može pretvarati u materiju i materija u energiju. Mi znamo onu teoriju o neuništivosti energije. Dakle, sama materija kada se pretvori u energiju, ona postaje neuništiva i obrnuto. A pri tome se govori o četiri vrste sila. To su elektromagnetna sila, gravitacijona sila i slaba i jaka nuklearna sila. A mi smo malo prije govorili, odnosno govorili ste sad zare, kada pričamo o toj vezi recimo sa naše duše ili naši misli i međusobnoj vezi, pa i vezi sa vertikalom, kako je to rečeno, sa Bogom ili kako god neko želi da to pojmi, sa prirodom ili sa bilo čim, potpuno je svejedno. Ali šta je onda zapravo to? Da li je to neka svojevrsna energija ili je to pak sila? Jer ako kažemo mislima utičemo, ako elektromagnetizmom utičemo na materiju i tako dalje, a mislima utičemo pa takođe na materiju, na naše sopstveno tijelo, i na tuđe misli, i na tuđe osjećanja, i na univerzum kao tako, kao takav, da li je onda to neka peta sila ili šta je to u pitanju? Ruski naučnici su istražili, opet ja Rusi, šta da radim kada oni drugi to nisu uradili. Imate knjigu Spiralj, se zove, Spirala, u kojoj su naveli 20 vrsta energije. Dakle, ovde mi učimo u fizici četiri vrste sila. Dakle, to, pazite, jedno je misliti o energijama, a drugo je govoriti o silama. Ali je važno da se shvati da je kosmos energija. I kad bi se to samo reklo, to bi bila istina. Znači, da ne spominjem uopšte materiju i bilo šta drugo, kosmos je energija. E sad, energijom uobličena energija je materija. Dakle, materija postoji, ona je i vidljiva, dakle, nije sporno da se dokaže da... I onda imate informacije. I sad, ako to tako razložite, opet govorimo o nekakvom analitičkom pristupu protiv kog sam suštinski. Zašto? Zato što lako je nešto analizirati, i možete i čoveka da analizirate, ako ga napravite analizu čoveka fizičko, vi ćete ga ubiti. Dakle, on će, rastavite ga na sastavne delo, on nije mrtav. Dakle, zato što ono što njega čini živom, živim je duša. Ta cela procedura napuštanja duše i toga da što je naše telo samo nosilac duše je objašnjeno u mnogim knjigama. Ali kada govorimo o energijama, nije ista na sreću. Ja bar tako želim da bude. Možda to nije istina što ću ja sad reći. Ja sam, istražujući uticaj na ljudski mozak, strepeo toga da smo mi elektromagnetni organizmi, dakle da nas može utiče elektromagnetna energija. Posle se ispostavilo da ima jako mnogo dokaza da može da utiče elektromagnetna energija, znači pazi samim tim što može da te razdesi, različite uređaje utiču, pa
čim utiču. Sad je pitanje na koje frekvencije vibriraju i šta će vam različiti, posebno ova štetna zračenja. Štetno zračenje je ništa drugo nego uticaj energije na organizam. Šta ja želim? Da recimo misao bude neka vrsta drugačije energije od elektromagnetske, jer ako to nije tako, onda mi onog momenta kad savladaju tu oblast, onda može da naprave od vas teledirigovani organizam. Dakle, jednostavno mogu da vas energijski pokreću. Dakle, naravno, mi sad u istraživanju tog fenomena došli smo do psihosondaže, postoje programiranje ljudi, vjerojatno o tome znate i svi koji slušaju, znaju, na primjer, da za vreme meditacija, za vreme hipnoze vi možete da programirate čovjeka. Postoje i uređaji koji su vezani za tu oblast uticaja, znači na um čovjeka, koje se koriste u svetu. Evo, ja sam u svojim knjigama čak, možda i među prvima, možda čak i prvi, govorio o harpu, pa su ljudi šokirani sa tim kad su čuli da harp radi na frekvenciji 9 Hz, što znači na frekvencijama ljudskog mozga. I onda je bilo celih drama kada čuju da je neka antena harpa stigla i u Srbiju, pa su čak i susedne republike mislile da to ima nekakve veze sa njima, svaku svoju nedaću su tumačili harpom. Ali je činjenica da postoje uređaji koji mogu da utiču i sve te antene. Vidite, kad bi ovo bio human sistem i kad bi država vodile računa o svom stanovništvu, oni ne bi stavljali antene za telekomunikaciju na unutar gradova, a da pritom imate inženjere koji su postavljali takve uređaje koji tvrdi da je to ubitačno dejstvo na ljudski organizam i da na primjer od te antene na nekih 30 metara dalje mogu pacovi da se unište. Dakle, mi nemamo vlasti koji je brinu o čoveku i čak niko i ne odgovara na tako. Kad prozovete, dam jedan primjer, kada je Milan Vidović rekao da se jedna antena harpa nalazi na Novom mostu kod Ade, niko nije odgovorio na to. I, dakle, čak i Institut za fiziku, dakle, niko nije rekao ni jednu rečenicu, jer takve ljude koji kažu da postoje nešto što trači i da je negativno, trebalo bi država da ima institucije koje će odgovoriti na to, pa makar i ti ljudi koji govore neistinu odgovarali za to, jer logično je da vi nemate pravo da sejete ni mržnju, a ni da plašite narod. Dakle, niko nema pravo da uradi, zakonom je to zabranjeno, ali niko ne reaguje na to kad vi kažete da, na primjer, na trošarini u oblakoderima, kako ih mi zove, one više spratnicima, gornji šest spratova ljudi imaju iste simptome. Ili kad govorimo o harpu, ja se sećam u knjizi Traganje za Nikolom Teslom, koji je objavljen u Kanadi, onda jeste, tamo je bilo i naučni skupova gde su se žalili naučnici Kanade i Amerike da nešto utiče iz Sibira, neki sistem koji je otprilike prethodnica harpa, a posle je bilo i na aerodromu Sermetjevo u Moskvi, da oni svi zajedno i cele države u Americi imaju iste simptome, dakle, da nešto utiče na njih. Da ne pričam, ja sam to sve napisao u svojoj knjizi Neokortikalni rat, tako da ko želi malo više da zna na koji način se sve utiče na nas. Ali govorim sve vreme o tome da se energijama zapravo utiče na čoveka, jer čovek je suštinski energijski organizam i Edward Tobe, osnivač integralne medicine, između ostalog rekao, obraćajući se svim lekarima sveta, svojim kolegama, kada budu shvatili da je bolest poremećaj energije, da će tek tada moći da pristupe čoveku kako treba u tom njegovom
ja opet kažem isceljivanju, dakle ako je moguće da se ne upotrebe lekovi, lekovi su štetni već samim tim što na koji način su napravljeni i šta one, oni kao nus produkt što prinose sa sobom. Oni nešto podešavaju, ali nešto razdešavaju i uvek je pitanje samo šta je gore od ta dva i lekari, ovi koji su malo humani, oni vode računa da ne naprave najveću moguću štetu. Ovde je reč o tome da stvarno lekove nikome ne preporučujem ukoliko je moguće. Ja imam terapiju od 9 lekova, ne uzimam nijedan lek. Mislim, a po ovim svim standardima medicinskim sam zdrav u odnosu na moment kad sam dobio i dijagnozu i kada sam dobio terapiju. Dakle, nijedan jedin lek ne uzimam, a po njihovim standardima, noseći te instrumente ili kada mi vade krv na analizu, ja sam potpuno zdrav. Pri tome naravno da naši gledaoci sada slučajno ne pomisle da je Svetozar upravo rekao bacite ovog trenutka sve lijekove u kantu. Ljudi, vodite računa. Ajde budem dorečen, da direktno, da vam kažem. Svaki čovjek, pa da ono naravno ne, pa to bi samo budalo pravilo. Pošto ja ne sumnjam, znači, Alistair Crowley uvijek ima taj biser da je zvao ljude koji malo znaju ili koji ne žele da se uče, zvao ih je budale i zato taj fenomen Crowleyjeve budale. Dakle, da se nešto razumemo, ja ne mislim da mene sad tih 1117 ili više ljudi, da su to ljudi koji ne znaju ovo što ja govorim. Ja mislim da ja njima samo potvrđujem ono što oni misle. Oni ljudi koji misle da, ajde, kad su dobili neku terapiju, da treba odmah da je bace, oni nisu preposlijem slušalci ovde, jer ja mislim kad neko dođe do te faze da traži pomoć od lekara, on tamo treba da ode. Dakle, on u stvari ne zna da reši problem. Kad ne zna da reši, on ide kod nekoga od koga očekuje da zna. Dakle, i on je otišao kod lekara. Već samim tim je pristao na to da ono što mu se dodeli, što bi rekli, što mu se savjetuje da to uradi. Ali kada to uradi, on bi trebao opet da se osvesti do te mere da shvati da je on u toj bolesti jako mnogo saučestvovao. Dakle, ne može niko nikoga da razboli. Dakle, mene ne može neko drugi da razboli. Ono što se meni događalo kroz život, to se samo potvrđuje. Uvek sam bio svestan toga da sam ja osnovni krivac za to, jer mi niko nije uticao na mene. Može naravno da vas razboli to što ste pojeli nešto što ne treba da jedete ili popili nešto što ne treba ili ste se ozračili, to su neke druge stvari. Ali u principu čovek je uglavnom bolestan zbog toga kakav mu odnos prema stvarnosti, kako on misli, šta on u stvari radi sa sobom, koliko je samosvestan. Jer je uopšte svestan da ima dušu. Ima mnogo ljudi koji umru, a da ne shvate da imaju dušu. Dakle, to ne kažem da su oni bezdušni, naprotiv, ali recimo njihova ličnost nije do te mere se uzdigla da shvati da ima dušu, jer tek tada kad se osvesti duša koja je po Branislavu Petroneviću apsolutno nesvesno, kada čovjek shvati šta je njegova svrha njegovog života, kada shvati šta je zadatak, zašto on živi, tada je potpuno drugi odnos prema životu i naravno i prema svom telu. Jer mi smo zaduženi, ako već imamo telo kao nosilac duše, moramo da brinemo o tom telu koliko god znamo. A ti ljudi koji ne brinu o svom telu, onda treba da budu svesni da oni to ne brinu, nije niko drugi uključen u tu priču. Nema veze ni lekari sa tim. Lekari samo nastoje čoveku kojim je došao da pomogu onako kako oni najbolje znaju, a oni znaju ono što su učili u školi i ne mogu. Vi znate da sam ja razgovarao sa mnogo lekara koji mi kažu da sam u pravu kad ja kažem oni moraju da nam daju lek ako mi dođemo kod njega. Znači, ne možeš ti dođeš kod lekara, on ti ništa nije dao, i ti dođeš i pričaš svima, zamisli, ja sam bio kod lekara, on mi nije rekao mi je da sam u redu, a ja se ne osjećam dobro. On je rekao da sam ja zdrav,
i vrati vas nazad bez lekova i vi onda pričate svima kako to nije u redu, kakav je to lekar koji vam nije dao lek. Ja sam imao toliko njih, pa čak su moji roditelji tako se ponašali. Odu kod lekara, kaže, ja znam da sam bolestan, a oni kažu da nisam bolestan i da mi ne treba dati lekovi. Pričam o tome kakav je čovjek. U principu, ne treba odbaciti lekove koji ste dobili, jer ste vi u stvari na tom nivou. Dakle, to treba čovjek da shvati. Na tom je nivou da mora da dobija pomoć od onih koje zna, jer vi se ne obraćate onome koje ne znate. Evo, reći ću opet jednu jako važnu stvar za sve. Ja imam, recimo, nemojte da me zovete zbog toga što ću vas sad reći. Ja imam priliku kad mi se neko poželi, ja ga pošaljem kod nekoga. Ima nekoliko vrsta tih ljudi koji se bave raznim stvarima. Naprimjer, ako neko ima duševni problem, ja ga pošaljem kod čovjeka koji zna da rešava duševne probleme. Ali je malo njih koji hoće da priznaju da imaju duševni problem. To je retko su to ljudi. Pa vi kad imate nekog, što bi rekli u narodu, psihića, od njega je teško odvesti kod psihologa. Da ne pričamo o neuropsihijatru. Dakle, on neće da ode tamo. On toga ne želi da bude svestan. On živi u zabludi. Ali u svakom slučaju je jako važno da postoje ljudi koji mogu da vas podese, što bi rekli, namerno govorim taj izraz jako više tehnički, da vas podese, da to može da bude vezano za telo. Ljudi koji to jako dobro poznaju, ima ljudi recimo koji su genetičari, imamo sjajne genetičare, odeš kod njega, on ti objasni šta ti nije u redu, od gena pa nadalje, priča vam šta da uzmeš, a da ne bude lek da rešiš taj problem, šta možeš u energijskoj sferi da popraviš, ili recimo kaže vam šta da jedete. Kad ste vi kod lekara vidjeli da će on vama da govori šta da jedete? Ne, neće vam objašnjavati ni kako da dišete. A mnogi ljudi imaju probleme zašto ne znaju da dišu, imaju probleme sa dotokom kiselnika u srce i tako dalje. Najpričem da sam objašnjavao nekim kardiolozima zašto su pluća tu i srce tu, kakva ima veze pluća sa srcem. Pričamo o tome da biste prosto razumeli da lekove ne treba otuđivati, ali da to treba da samosvesni čovjek bude svestan toga na kom je nivou kada mora da uzima lekove. To znači da treba mnogo da nauči, a posebno da nauči o tome da je on izazvao bolest i da to niko njemu nije uradio. Dakle, ima mnogi ljudi koji misle da su pod magijom, pod svačim, a nikakve to veze nema sa spoljnim faktorom. Vi ako verujete u magiju, onda će svaka budala na vas da utiče zato što vi verujete da on može to da uradi, a zapravo ne može ni hipnotizir nikoga da hipnotiše ukoliko on to ne želi, odnosno on samo aktivira autohipnozu. Upravo tako. Svetozar, imamo veoma veliki broj pitanja gledalca, pa ćemo pokušati, dakle, ja postavim pitanje, pročitat ću, a vi odgovorite onako bukvalno najkraće moguće. Da, uvek je tako, prvi deo je ovakav. Jeste. Ajde, odat ćemo najkraće. Među vremenom molim nekoga da u četu da Svetozarev link ka Svetozarevom web sajtu i Facebook stranici, a ja ću preći na pitanja. I takođe, odlučili smo da neko od vas dobije, sad mi smo pričali o tome, o nagradi ko bi neko treba da dobije, neko od vas knjigu jednu od Svetozara, a pričali smo o tome da to može da bude i više od jedne knjige, ali Svetozare nećemo ovaj put, zato što ja se nadam, ako se slažete, da mi ovo ponovimo za, ne znam, recimo mjesec dana ili tako nešto, kada se svi ovi tehnički problemi riješe. Da li se slažete sa time? Se, e, dobro. Onda neko od vas će da dobije, neko od vas će da dobije jednu Svetozarevu knjigu, a vi napišite zbog čega biste trebali da dobijete knjigu. A pošto očito ovdje sa ovim čudom ima problem. Knjiga se zove Ili nas neće biti, kad je jedna, to je moj doktorat,
u naučno-popularnom obliku je napisano. Obliku, odlično. I neće biti. A što znači šta treba da uradimo? Ili nas neće biti. Ako to uradimo, neće biti. Odlično. E sad, da vidimo, ovdje očito sa ovim administracijom ima problema, ovo sad se pojavilo vrlo zanimljivo, inače nije ni bilo. E ovako, ja ću preći na ova pitanja tako što ću ih listati od ozdo, molim vas nemojte mi zamjeriti, hoće li biti snimka Dragane Lukiću, ovaj snimak najvjerojatnije neću staviti, onaj drugi koji budemo radili sa ispravnim stvarima ću postaviti. Violeta pita, kako, šta ovdje piše, kako zašutaviti propast ljudskih vrednosti, zaustaviti valjda, kako zaustaviti propast ljudskih vrednosti? Pa to je, pravo da vam kažem, to je sistemsko pitanje i to bi bilo divno kad bi mogli da postavite vladarima, ali budući da oni su saučesnici u samouništenju, onda da vam kažem, najviše što čovek može da uradi sam je da sačuva svoju dušu, dakle da učini sve da on sam, ajto, za ovog života se uzdigne na što viši nivo. To je osnovno. E sad, ako bismo mogli da dopremo do sistema, mislim da bi trebalo napraviti prvu generaciju vaspitanih vaspitačica. To znači da kad bismo to uradili, onda bi ta vaspitana vaspitačica bila majka i bila svesna toga da vaspitava dete već u sebi 9 meseci, dakle od začeća do rađanja deteta, i da ona vaspitava to svoje dete dok ga doji, uči ga jeziku, uči ga kulturi, dakle praktično ga sprema za život i onda ga tek predaje vaspitačicama, učiteljima, nastavnicima i profesorima. Dakle, te vrednosti se mogu sačuvati isključivo od strane ljudi koji su vaspitani i obrazovani. Kad kažem vaspitanje, mislim na moral, a kad kažem obrazovanje, mislim na, ajde kažem, što više tih informacija koje treba da budu istinite i dragocene. Jasno. Biljana pita, da li postoji mogućnost da se sada u ovom vremenu na teritoriji Srbije organizuje grupa ljudi koja bi svojim delovanjem zaštitila naš život i opstanak? A moje podpitanje u ovome je za sve vas koji možda znate ili ne znate, Svetozar je bio jedan od članova grupe 69 koja je djelovala bar u onom trenutku rata bombardovanja sa NATO-om i tako dalje. A vjerovatno je ovo pitanje možda inspirisano, Biljanino pitanje inspirisano time, da čujemo nešto o tome. Ne verujem da je time, jako sam je dobro razumeo, to rade te emocije. To što je ona rekla zapravo je stvaranje kritične mase i ima dosta ljudi koji to nastoje da urade. Mislim, te organizacije transcendentalne meditacije imaju naravno odlično postavljen sistem, jer kritična masa je kvadratni koren iz 1% populacije. Ukoliko bi mogli da napravimo toliko isto mišljenika na svakom prostoru, onda bi moglo da se sve popravi. Što se tiče grupe 69, moram da kažem da postoji ta grupa ili je postojala. Sad, verujte da ne želim da mistifikujem, ja želim da pomognem da budete što više u istine, a ne da neko pomisli da ja kad kažem nisam član grupe 69, naravno, mnogo puta se desilo da ljudi misle da sam ja član grupe 69, jako sam ja pisao o toj grupi, ja sam među prvima pisao, posle se ispostavilo da nisam jedini i možda čak da nisam ni prvi, već je više njih autora koji su rekli da su oni znali za grupu 69, ko zna od kada, recimo Spaslav Vajić priča da u svojim knjigama o grupi 69 da je to još iz Nemačke poteklo, znam pokojni Mitar Anđelković je govorio da on zna za tu grupu, ko zna od kada, mislim, ja ne znam, nisam pamtio od kada, pa Dražić isto to govorio, ali u svakom slučaju ja sam pisao 3 teksta o grupi 69 u Dugi i tada sam na osnovu ljudi koje sam tada poznavao, koji su tvrdili da su članovi grupe 69, napisao te tekstove. Posle se ispostavio da je Ljubomir Stojadinović mene strpao u tu grupu i ja sam u stvari
shvatio da on sve one ljude koje nije voleo je mistifikuo, on je stavio, prvi put sam čuo od njega da koji su članovi grupe 69, pa onda priča da, da su članovi grupe 69 Dragoš Kalajić, Milić od Mačve, Milja Vujanović, Svetozar Radišić, Nikola Ostojić, znači on je jednostavno na sve lepo, Spasoj Vlajić, tako. Znači on je sve nastavio tu grupu i posle toga je već ne znam koliko vremena objašnjavam na, na mnogim medijima, čak me je Milomir Varić u više emisija i Goli život i Ćirilica direktno ide pita me kao člana grupe 69 u tome. Dakle, dosta znam o, o grupi 69, ali sve vreme govorim, što je neverovatno da moram to da objašnjam, nisam nikad bio član ni jedne grupe, nisam član ni jedne organizacije. Zadnji put kad sam bio u nekoj organizaciji, to je bio Savez komunista, i posle toga su me ubacili u SK pokret za Jugoslaviju, koje je bilo na, na kraju raspada one države, i nisam više ni u jednu stranku ušao, ni jednu, dakle, prosto me, nisam u organizaciju, ne ti želim da bude, jer ja mislim da čovek koji je član organizacije misli mozgom pretpostavljeno, pa to ne želim da budem, prosto želim da budem slobodan čovek koliko je moguće u ovakvom sistemu kako mi svi živimo. Ja mislim da mi gde god živeli na ovoj planeti, mi smo zapravo na neki način okupirani. Jedno pitanje koje je postavilo gledalac međuvremenu je nestalo ovdje samo meni sa ekrana, ne znam, nešto čudno ovdje definitivno dešava, a to je pitanje glasilo otprilike ovako, parafraziram, treći svjetski rat je već počeo, ali kada ćemo zapravo doći do onih pravih velikih sukoba svima vidljivih? Pa juče sam razgovarao od nas u emisiji nekako, to je bilo valjda televizija, radio vezano za Sputnik, ne znam ni kako se zove to nešto, znam da sam išao u radio novosti i pričali smo o mogućnosti Trećeg svjetskog rata. Ja sam čak i u nekim televizijskim emisijama spominjao kad počinje ta glavna operacija Trećeg svjetskog rata. Vidite, ne treba se plašiti ratova, oni su stalni. Dakle, ako ne shvatamo da mi živimo sve vreme u ratu, onda imamo stvarno veliki problem. Oni su stvarni, stalni. Dakle, ono drugo što treba shvatiti, da nijedan rat ne liči na prethodni. To treba da bude na neki način i obodrenje, ali nije baš tako. Ljudi stradaju u ratovima, ali ljudi za ove izazivače ratova ništa ne prespeli. Oni nas zovu beskorisne izjelice. U svim ratovima su učestvovali siromašni tako što su ih u ratu uputili ti imućni ljudi. Namar, neću da kažem bogati, jer oni nisu bogati, su od Boga. Mislim, bogati su ljudi koji vrede nešto, a ovi imućni su zapravo pohlepni koji su opljačkali ovu planetu i oni dalje zbog resursa osvajaju prostore. I zato je ovo nesreće da se sad sprema napad zapada ili zapadne civilizacije na istočnu civilizaciju da opljačkaju ono što je još ostalo na istoku. Ne bi uopšte išli tamo. Meni je bilo jedno pitanje, čak sam malo povredio voditeljku emisije kada mi je pročitala da je NATO kaže ne znaju kako da se odbrane od protivvazdušne odbrane iz Kaliningrada. Pa možete da zamislite kako je to budalaština da vam neko kaže kako da se odbrani od odbrane. Što bi neko imao problema sa odbranom? Dakle, ovdje je reč o tome, ako vi imate odbrane sisteme, vi nećete nikog napasti sa odbranim sistemima, da se ne napada. A NATO ima problem sa odbrambenim sistemima u Rusiji, a Rusija mora da ima odbrambene sisteme da bi se branila. I ja ne, kao doktor nauka iz teorije ratovanja i ratne veštine i mogu da vam kažem da sve ovo kad čujem da je neko kupio odbrambene sisteme, da šta ja znam da Hrvatska ima S-300 ili da Srbija hoće da ima S-300, to meni ništa nisu negativne vesti, iz prostog razloga što su to odbrambeni sistemi. Ako vi imate lovačku avijaciju, lovačka avijacija ne bombarduje. Dakle, u svakom slučaju ona je odbrambena, ona je u protivvazdušno odbrambenom sistemu. Kad ovo sve pričam zbog toga da se shvati da je rat odavno
prisutan, on, ja sam u knjizi Neoružani oblici i agresije objasnio šta su sve ratovi, u kojim dimenzijama se vodi rat. Vodi se pre svega u ekonomskoj, sferi, pa zatim u tehnološkoj, u informacijnoj. U informacijnoj sferi imate mnogo vrsta, to je razuđen rat, tu imate recimo informatički rat, imate mrežni rat, pa na internetu se vodi rat. Onda imate religijski rat, pa imate ratove, da ih ne nabrajam sve, sve do, do rata, sportskog rata i rata polova. Evo vidite, ta klasifikacija ratova koju sam ja, ja mislim, najviše razudio, da je ona najtemeljitija i baš upravo u mojim radovima. Sad se ja to hvalim, ali moram da kažem, to je istina, to ćete lako prepoznati. Dakle, sve vrste tih ratova su prisutne. Ovde se vodi istovremeno religijski rat. Sve ove migracije koje se događaju u Evropi, one su vrste religijskog rata, ali su istovremeno priprema za napad zapadne civilizacije na istok. Jer sad kad će se to završiti, postoje ti istorijski ciklusi i kosmički ciklusi, koji su već zadani i sva sreća što mnogo toga od čoveka ne zavisi. Važno je da se shvati da će ovaj rat verovatno u tom onom osnovnom, kad će više, najviše snage i energije biti utrošeno, početi ove 2018. godine, a završit će se na nesreću Zapada, njihovom konačnom porazom 2023. godine. O tome čak govori i doktor Dušan Dunđer, to možete ga naći u emisijama koji je sa njim snimio Milan Vidojević, ima na internetu tih emisija. Tada ćete i saznati u stvari i ko vlada ovim svetom. Treba razumeti koliko je to opasan svet, iz prostog razloga što su prvi put jezoiti ovladali s obe sfere. Jako bi mogao da, kad spomenem recimo Belog i Crnog papu, moglo bi slobodno se kaže da Crni papa nije samo u religijskoj sferi, nego da je mnogo šire zahvata, iako se kaže papa. Ali u svakom slučaju, oni su na vrhu vlada, u vladanju ovim institucijama na ovoj planeti, i dok se ne osjetimo u dovoljnoj meri da ih ne napajamo svojom energijom i da ih ne slušamo kako ih slušamo, mi možemo da izbjegnemo, mislim, na normalne ljude, možemo da izbjegnemo svaki rat. Ne trebate vi da trošite svoju decu u ratovima koju vode bitange. Odličan zaključak. Ima jedno zanimljivo pitanje, Konan, tako se predstavlja, pita na koliko herca funkcioniše tihovanje? Sad treba objasniti to, za taj pojam tihovanje, za ljude, pošto to pojam iz pravoslavlja praktično, za one koji ne poznaju. Govorio o tihovanju. Tako je. Da. Pa tihovanje je otprilike, ajde, eto, sad ispade da ja znam i tu oblast, ali eto, znam zašto. Zato što je to ono što sam rekao, stanje dremeži i stanje molitve. Znači, kada je čovek u molitvi, naravno, opet govorimo iskreno, opet u našoj religiji se govori o Isusovoj molitvi, pritom ja najbolje poznajem to, pa mogu da govorim o tom pristupu životu. Dakle, kada se tihuje, što znači čovjek nije zaspao, on je još uvijek budan, ali ne dela, što bi rekli, ne radi nešto, frekvencija na kojoj mi sad govorimo je otprilike negde o 16 Hz u tom beta stanju, ali u alfa stanju, tu negde između 9 i 10 Hz, zapravo čovek tihuje. I mnogim ljudima, kad želim dobro, dok čitaju moje knjige, napišem poseti da je to za časove dokolice i tihovanja. Dakle, oni da im bude i prijatno dok čitaju to, ali ne volim da se ljudi uzbuđuju, jer ovaj svet je takav da je jako vredno i važno da dođe čovjek do samokontrole, shvati da je sve takav kako jeste, da ga prihvati kakav jeste, da ga voli tako kako jeste. Treba voditi i sve ljude s kojima komuniciramo baš tako kako jesu,
a ne, ne težiti da ih promenimo, jer je to nemoguće, prosto smo mi svi programi, i to važi znači i za tihovanje. Najlepše moguće stanje organizma kada je čovjek opušten, i najbolje bi bilo da mi ne moramo tada da mislimo na Boga, jer smo mi tada sa Bogom, sa Bog je sve prisutan i sve prožimajući, čak ako bismo isključili misle, tada bismo bili, što bi rekli, ono blaženi, pa imali najbolje stanje organizma. Ako se ne varam, frekvencija na kojoj praktično vibrira, funkcioniše planeta je negdje između 8 i 12 Hz, pa kad mi dođemo u to stanje tihovanja na nekih 9 Hz, mi se zapravo na neki način poistovjećujemo sa samom planetom na kojoj živimo, a ona sama je možda živi organizam. Boris se bravo za ovo fenomenalno, da. Vidite, Nikola Tesla opet njega po koji put spominje, on je, što kažu, pomoću štapa i kanapa, bez nekih uređaja koje mi imamo posle 20. veka pa i sad u 21. je uspeo da izmeri rezonansne frekvencije na kojima vibrira ljudski mozak, i rezonansa ljudskog mozga je do skora, što bi rekla, ja moram da kažem, da pretpostavljam da je to datum do 21. decembra 2012. godine, vibrirao na 7,83 Hz u rezonansnom, a tada je bio u rezonanciji sa planetom Zemljom, odnosno sa ionosferom, i ko zna sa čim sve u kosmosu. Pošto mi ne poznajemo dovoljno kosmos, ali je jako važna ta rezonansa. Ti rezonansna područja postoje, eto, recimo, od sad je negde oko teži prema 14 Hz, to su istraživali naslednici Nikole Tesle, kao što je Schumann, da to se zove njegova Schumannova rezonansa čuvena. Dakle, ide ka 14 Hz, kada se to stabilizuje, to povezivanje majke Zemlje sa čovekom i sa ionosferom, onda ćemo mi drugačije misliti, jer eto, mi smo jedna vrsta kosmičkog mehanizma. O tome opet govorio Nikola Tesla i Gurdžijev često. Mi prosto ćemo vibrirati na drugom frekventnom području, što će uticati na našu svest. I kako se to sve nekako približava, vidite, približava se kraj istorije, kako su govorili, sukob civilizacija, te konačne obračune, sve to. Ja se nadam da ćemo mi biti svedoci tog vremena osvešćivanja ljudi. Već u knjizi Nestanak velikog brata 2012. tako se zvala prva knjiga koja je rasprodata, sad imam Nestanak velikog brata, samo tako se zove, zato što je ta godina iza nas. Osvešćivanje je u toku. Pisao sam da će biti, a sada pišem da jeste, i zato je sledeća knjiga baš osvešćenje, u kome baš govorimo o ovim fenomenima, i to je odgovor na ovo pitanje, da imamo tu sreću da ćemo biti svedoci, kao što smo bili svedoci dodirnice dva milenijuma, pa mi smo živimo u dodirnici ere informatike i ere nanoteknologije. Pred nama će se verovatno dogoditi takvi nanoroboti da ih nećemo videti, a da mogu da nam se ubrizgaju u krv, da ne pričamo o nekim strašnim stvarima, ali recimo u ratu već postoje i nanoroboti u toj sferi. Dakle, u svakom slučaju mi dolazimo do tog nivoa svesti koji će biti u zavisnosti upravo od te rezonanse koje ste vi spomenuli. Biljana pita, da li te, ovo je u nekom kontekstu kada smo govorili o čuvanju jezika i to, da li to sve onda u smislu energije znači da je naše pismo, misli se na Srbicu, na našu ćirilicu, da je naše pismo koje ima 30 slova i što izgovorimo, pomislimo i zapišemo, to i znači, za razliku od drugih naroda čiji jezik je takav da jedno pišu, drugo govore, a to ima sasvim treće značenje. Ovdje je problem što mi, kad kažemo drugi narodi, zaboravimo jednu prostu stvar, da smo mi svi od istog oca i iste majke, čak i kako god počeli, osim ako smo po Bibliji baš klonovi i da su nas Elohimi klonirali ili Anunaki, dakle moguće da smo mi klonovi. Ako govorimo o prirodnom čoveku,
ajde da kažem od Boga, ili neka bude nekaj čovjek koji, koji je i kosmički prirodan i, i prirodno prirodan i od Boga prirodan, onda možemo da pričamo o tome da smo mi, imamo istog pretka, da svi narodi ishode iz istog izvora, što bi rekli, da je naš jezik, onaj pravi jezik, zajednički. E sad tu počinje ono kroz istoriju što se dogodilo. Ja sam napisao jedan tekst, volio bih da ga pročitate, kogod to sluša, na mom sajtu je i zašto treba sačuvati azbukvu. Znači nisam rekao azbuku, nego azbukvu. Pritom je osnova bila ono što je pisao u svojoj knjizi o azbuci Hermesa, Tota Hermesa, Trisnog Isusa, Genadij Djasin. Dakle, on je uspeo da dokaže naučno da je struktura aminokiselina jednaka strukturi azbukve. Azbuka u srpskom narodu, koja po svemu, mi to jako dobro znamo jer imamo mnogo informacije o tome i vrlo smo zainteresovani za to, je najsličniji avinčanskom pismu, koje je staro blizu 6000 godina, kao što je i kalendar srpski preko 7525 godina star. U ovom slučaju govorimo o toj starosti jer smo zainteresovani za to. Azbuka ili pismo su direktno vezani za naše molekulu DNK, eto to sad opet Piotr Galjajev samo potvrđuje, on je samo rekao da je jedan deo molekula DNK za koji se smatra da je šljaka, da je neupotrebljiv, nisu znali zašto služi, sad su ustanovili da on razume pismo i jezik, dakle razume čak i pravopis, to je mene šokiralo kad sam čuo pravopis, razume da razume jezik, da razume reči, ali u svakom slučaju, kada idemo do fotona kao čestice koja pamti, onda vidimo koliko je taj ljudski organizam i morao tako da se napravi kao neka vrsta mehanizma, da je to sve uređeno. I naravno, svako otuđivanje od osnovnog jezika je udaljavanje isto koje se memoriše u haplotipovima, o čemu je, je pisao Anatolij Kjosov. Znači, Anatolij Kjosov je otprilike ustanovio, što su uradili, ja mislim, 30-ak naučnika iz svih zemalja sveta u Vinči su istraživali i između ostalog su saznali da je najstariji gen baš tu iz Podunavlja, iz područja Vinče i Lepenskog Vira. Znači, najstariji gen na planeti je odatle. E sad, svako dalje pomeranje sa tog prostora dobija novu brojku. I preko haplotipova se preko analize molekula DNK može ustanoviti ko je kad i gde bio. I zato i postoji ta, to više nije teorija jer to lako dokazati, vi možete sa institutima koje vodi Anatolij Kjosov u Americi, da za 150 evra, što bi rekli, ili 150 dolara, da ustanovite ko ste, i budući da u molekulu DNK, odnosno u genetskom kodu, upisano sve od postanja. Dakle, u našem genetskom kodu, to je jedan od šest kodova duše, je zabeleženo sve od početka do našeg rađanja. I mi primamo genetiku roditelja praktično preko molekulu DNK. Dakle, tamo su ti zapisi i molekulu DNK najbolje razume sobstveni jezik, a svaki drugi jezik, čak sam od Kljosova i to saznao, da misliti preko azbukve, ali zašto kažem azbukva, a ne azbuka? Reč je o slovima, o azbuki vedi, glagol i tako dalje, koji svako slovo ima svoje značenje i to potpuno značenje i ono je u srpskom jeziku obraćanje Boga ljudima. Dakle, Boga ljudima pre nas, ne govorimo o Srbima, govorimo o ljudima od početka. Dakle, ta azbuka je toliko utemeljena da svako slovo
ima svoje značenje i ono je jako važno za, za zdravlje našeg organizma. Tako da treba to sve uslovno znati i svako otuđenje od sopstvenog pisma je, je nešto što bi mogli reći da je greška i greh, ali je, može samo nekom destruktivcu da odgovara da što manje ljudi mogu da opšte sa, sa svojom dušom, jer mi, mi zapravo preko molekula DNK i opštimo i ovo, komunikacija nam je upravo zbog toga, nama jezik je proistekao praktično iz nas. Neko može da kaže da nam je poklonjen, da, on, on proističe, evo to kažem, čak iz aminokiselina ovaj, u ljudskom organizmu. Kada posmatramo na takav način, svako otuđenje od, od jezika, otuđenje od naroda je zapravo otuđenje od sebe, samim tim otuđenje od Boga. Ali ne bi mi ošto čudilo da, da taj segment DNK koji kažu smeće, ne znamo čemu služi, tako dalje, a veliki je segment, je zapravo nosi određene informacije koje su možda upisane upravo tim naših stvaralaca, možda upravo od Anunakija ili neke vanzemanske civilizacije, čega god, ako smo na takav način stvorili je priveti, što me ovo ne bi čudilo. Ali nema veze, pređemo na dalje na pitanja. Ajde da recimo završimo za 5 minuta, imam još dosta pitanja, mnoge sam preskočio jer prosto nemam vremena za to. Pita Dragana, ako čovjek toliko može da utiče mislima na sve, šta je onda sa sudbinom? Da li vjerujete u nju, da li postoji okolnosti na koje čovjek ne može da utiče? Pa suštini, na, ja to nisam, rekao sam da utiče na, na sebe, najviše može da utiče na sebe, u komunikaciji naravno utiče tak, u toj komunikaciji, kad utičete mislima na druge, pa vi ne možete da popravite nikog u komunikaciji, možete samo da uspostavite kontakt, misalni kontakt i da, da neko zna šta vi mislite. Vidite kako, kad gledate čoveka u oči, vi zapravo, zašto se kaže da, da su oči ogledalo duše, pa vi sve znate. Kad pogledate čovjek u oči, čitate mu misli, jer ako, ako može Bistri Hans da čita misli, to je reč o konju, i ne samo Bistri Hans, koristim ga kao primer, šta mislite uopšte ko sve može da čita misli? U svojim knjigama sam spominjao i, i te, i dresere, i i ljude koji su bili direktori zooloških vrtova i tako dalje, njihovo iskustvo, oni kažu da smo mi za životinje prozirni. I sramotno je da čovek bude takav prema bićima koji imaju dušu i koje, koje nam čitaju misli, a da mi toga nismo svesni i da ne vodimo računa o tome šta mislimo. Dakle, šta, šta čovek može da uradi? Pa malo može da uradi, možda je to dobro u religiji i rečeno kad, kad govore o fenomenu slobodne volje. Vi ne možete da, da sebe radikalno promenite, možete da se korigujete. Čovek, evo sad, ajde kažem iz one teorije o kojoj govori Mike Newton, o putovanju duša, između ostalo govori o tome da mi za ulazimo u život tako što ga biramo. Biramo, biramo roditelje i na taj način smo izabrali i podneblje, izabrali smo izazove, izabrali smo iskušenja, jer nam oni trebaju za uzdizanje na viši nivo. Tamo gde nema iskušenja i gde ne postoje izazovi, čovek ne može da se duševno i duhovno uzdiže. Tako da ljudi koji žive na teškim, u teškim životom i na prostorima koji su opasni, zapravo imaju priliku da se uzdignu na najviši mogući nivo, jer oni sve vreme posmatraju stvarnost i koriguju se, zaključuju. Ako vi imate neprijatelja, onda vi zaključujete šta ne trebate da se radi. Ne treba čovjek samo da misli šta treba da radi, nego treba da zaključi. Ja sam recimo od svojih roditelja, posmatrajući njih, mnoge stvari zaključuju da ne treba to da radim što su oni uradili, jer su i oni imali nekakvu svoju sudbinu, pa sve što sam mislio da nije dobro, nisam ja rekao njima, evo ja neću da budem kao vi, nego sam jednostavno zaključivao šta ne bi bilo dobro da ponavljam od onoga što su oni doživjeli, i, i svakako već sam na taj način nešto promenio kod sebe u svom životu. Mi možemo da menjamo po nešto,
možemo čak da menjamo strukturu ličnosti, to je kad, na primjer, ako smo u problemima zavisnosti, ja smatram da je dovoljna metoda koju sam ja ponudio da čovjek otkloni svaku vrstu zavisnosti. Znači, vi možete menjati strukturu svoje ličnosti, a to je znači vi želite to da uradite, ne može vam niko promeniti ličnost, a tako što želite to da uradite, a onda uradite tu proceduru kako da promenite svoje shvatanja, odnosno proberete misli, proberete reči s kojima ćete se obratiti sebi, jer je moguće menjati strukturu ličnosti hipnozom i u meditacijama, a naravno može i psihosondažom kada vas neko uhvati, što bi rekli, a vi ne želite, pa vam neko programira mozak i to je moguće. Dakle, suštinski onda kada posmatramo, naša sloboda, odnosno naša mogućnost mijenjanja se završava sa nama samima. Jer, programi za koje ja volim popularno kažem u ovim svojim knjigama, to su teozofi lepo nazvali, mi svi imamo uloge u pozorišnoj predstavi koji se zove San letnje noći. Draga nam pita, šta je intuicija, odakle ona potiče, zašto je nekada imamo, nekada ne? Intuiciju bi trebalo svi da imamo, mi smo je potisnuli, pazite, to su urađene stvari. Instinkt kao prvo smo mi kulturološki potisnuli, a svako živo biće ima instinkt, intuiciju, imaginaciju i intelekt. Znači sva ta četiri i su zapravo jako važno u životu čoveka. Nije tačno da nema, mi možemo da potisnemo intuiciju i da pomislimo da je nemamo, mi je uvek imamo, samo pitanje je da li smo je prihvatili, da li reagujemo na nju, koliko smo je svesni. Najbolje bi bilo da nismo svesni ničega od toga, onda bismo na nivou životinja uspeli da delujemo intuitivno, instinktno na mnoge stvari, mnoge stvari nam se ne bi događale, mi ovako potiskujemo tu istinu i nekad, čak i kada je očigledna opasnost, mi kažemo, ma neće nam se to dogoditi. Dakle, da što smo kulturološki učeni na mnoge stvari, da prihvatamo stvari koje, na primjer, ući u rat, eto, iz ovog aspekta koji ja istražujem, u mene je to potpuno besmisleno. Dakle, da čovek, ukoliko bi imao ta osjećanja razvijena, on bi reagao kao životinja, sklonio bi se sa tog prostora. Sad će reći neko, kako sistem ti ne dozvoljava. Ja znam mnogo ljude, reći ću jedan isto biser iz iskustva, bilo je mnogo, mnogo njih koji su utovarani, uslovno rečeno, u autobus da idu na ratište, a one uđu na prednje vrata i izađu na zadnje. Pa naravno, upravo tako. Dakle, svi mi sami biramo, a što kažemo, našu sudbinu, ali zapravo biramo naš život. Marijana Pićanac pita, da li se može dovesti do izlečenja kuka mislima kod artroze kuka, iako je određeno nekoliko operacija na kuku, a recimo to da prevedemo kod bolesti gdje je već nešto zaista zahvaćeno malo više, urađeno je više stvari, da li se može to na neki način popraviti, obnoviti? Pa, prva stvar da kažem, kad se neko toliko zapusti, to je, to mora tako da se zove, iako to može da bude i sudbina. Gle, svako naše stanje može da bude određeno tim programom. Dakle, da moramo da prođemo kroz određene bolesti. Ja moram da kažem da su naučnici u Novosibirsku, upravo onaj koji sam spomenuo, da kažem Aleksandar Trofimov i Vladika Znečev, između ostalog, istražili kosmički kod. Jedan od šest kodova je kosmički kod, spomenuo sam malo pre genetski. U tom kosmičkom kodu je određeno 35 bolesti od kojih čovek, kada se začne, mora da ih odboluje. I sad je pitanje samo šta ćemo mi sve preduzeti i kog intenziteta će biti ta bolest. I moguće je svako stanje organizma u kojem se nalazimo, moguće je popraviti. Svedoci tome su, ako vi znate verovatno da je bilo ljudi koji su se potpuno
skršili, što bi rekli, a postali su upornim radom na sebi i olimpijski pobednici. Dakle, sve zavisi od toga šta ta duša hoće da preduzme, koliko je voljna i koliko će se posvetiti da reši taj problem. Ja mislim da je moguće, recimo, samo ću vam spomenuti upravo onoga Grabavoja kog sam već spomenuo. Nađite njega, pa možda čak i konsultujte se sa njim da vam on kaže šta može tu da se uradi. U svakom slučaju, čovek koji ima bilo kakav tako težak problem, treba da učini sve ako želi, naravno to se od njega zavisi, sve da napravi najbolje moguće stanje, a misli su tu svuda prisutne. Kao prvo, ako vi ne verujete ovo što vam ja kažem, nećete ništa postići. Ako ne budete verovali Grabavoju kad vam se obrati i ono što će vam reći, isto nećete ništa postići. Dakle, tu su sve one komponente prisutne u moći misli, ali sve je vezano bukvalno za misli. Ja ne pripadam tom naučnom, medicinskom kadru, ali eto, toliko mogu da vam kažem, da vas obodrim, da sve zavisi od vas. Ukoliko budete sve uradili, bit će čudesno to što možete sve da uradite. Evo još nekoliko brzih pitanja i onda zaista završavamo, nećemo ih sva definitivno odraditi. Martin pita, pozdrav iz Makedonije, kada ide Makedonija pod mač, da li ćemo da bar dočekamo svjetski rat? Zanimljivo. Oni su mi mnogo dragi, mislim, oni deluju isto kao ovaj narod u Srbiji kojim se svašta događa. Zadžaba smo se na najlepši, najkulturniji način rastali. Ali u svakom slučaju, radim sve vreme u glavi, to radi Sjedinjene Američke Države, koje su inače sve uradili da bi došli na prostor Balkana, da bi napravili NATO bazu na Balkanu i da bi mogli da kontrolišu Evropu, Mediteran i Bliski istok i najveći deo bivše Sovjetskog saveza. Zato su oni tu i svi su ratovi izazvani zbog toga. Njihovi instrumenti su u ovoj nesrećnim ratovima bili i Hrvati i sada se zovu Bošnjaci, znači, ajde kažem, islamizovani Srbi u Bosni, sad poarbanašeni Srbi koji se zove Šćipetari ili Albanci od pre 100 godina, znači mnogi ljudi ne znaju da je Albanija zapravo napravljena pre 100 godina i da su uradili ovi ljudi koji vladaju svetom još uvek, to je jezuitsko-vavilonska elita. Dakle, definitivno Makedonci imaju velike probleme zato što se kod njih Albanci koriste kao instrument za ostvarenje ciljeva Sjedinjenih Američkih Država. Mnogi Albanci uopšte nisu svesni toga jer ih nisu ni učili. Njihovi školski sistemi su jako tanki, malo su ljudi informisani, koliko god se oni ljutili kad im ja govorim, ja to govorim zbog njima u koristi, želim sve najbolje, ne želim ništa nijednom narodu na planeti ružno da se dogodi, ni Albancima naravno, ni ovi kako ja zovem Šćipetari, to je pravi naziv za njih jer znam istorijat tog naroda, učio sam što kažu i one knjige koje oni ne smiju da čitaju. U svakom slučaju neće biti lako na tom prostoru sve dok Amerikanci ne pođu dalje. Oni moraju da idu prema istoku, plaše se svakog naroda koji bi im ostao iza leđa i sarađivao eventualno sa nekim na istoku. Zbog toga oni neutrališu sve narode, zato su okupirali i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru i Srbiju i naravno ja mislim i Makedoniju, ali smestili su se na Kosmetu da bi ostvarili taj svoj, da bi to bila odskočna daska za rad prema istoku. Zlatko Tešanović pita, da li ta misa koja je izgovorena u obliku reči mora biti izgovorena na glas ili u sebi da bi imala svrhu ili rezultat? U prevodu, da li se može dovoljno pomisliti ili se mora reći? Odlično je pitanje, dovoljno je misliti. Tako sam i mislio. Da. Evo još, ajde, zaboravim neko pitanje. Može li nešto u vezi čipovanja i da li se
tad uopšte može suprotstaviti uticaju drugih koji upravljaju našim mislima. Čipovanje ljudi je isto spomenuto u proročanstvima. Da, čipovanje ljudi je faza u razvoju ljudskog društva. Ona ima i pozitivne i negativne, da kažem to u reč koju ne volim, konotacije. Znači, šta je, može da bude pozitivno, može da bude pozitivno da se pomogne ljudima koji, kojima nešto ne funkcioniše u sistemu, da se povežu neke stvari pomoću mikročipa, ali to je već bio inženjering i pitanje ono što bi rekli koliko je Bogu ugodno, kako kažu u religijama, ali ja mislim da je sve što se događa uopšte u kosmosu Bogu ugodno. Dakle, mi imamo taj problem što čovek misli o Bogu, a ne može da misli o njemu, jer on o njemu ništa ne zna. Dakle, on je nesaznatljiv, ali eto, neka bude da, da su mikročipovi u pozitivnom smislu samo za nekakve korekcije koje su moguće, kao što ljudi sad koriguju svoje noseve tako što ili se tetoviraju ili nešto rade na svom telu, što je po meni potpuno besmisleno i nepotrebno. Čovjek treba da bude takav kako jeste, ali dobro, može, može se to uraditi u 21. veku. Znači, što se tiče mikročipa, mi se plašimo da oni od nas ne naprave robote i da ne mogu da nas koriste, jer mikročip se lako može zloupotrebiti. Naprimer, nose mikročipe u sebi specijalci američki, a i ostali, pa i kosmonauti, ali oni služe zato da bi se, ako se svi ostali uređaji zataje, znalo gde su ti ljudi, da može da im se pomogne. Kao što je ono 11. septembra 2001. godine, rekli su, bilo bi mnogo više spasenih ljudi u onim kulama da su bili ljudi mikročipovani, i ja mislim da je to samo trik da bi što više ljudi pristalo na mikročipovanje. Mikročip je u svim ostalim dimenzijama jako opasan, i tu je ono što je u Jovanom otkrovenju i naglašeno, žig zveri, sve to ima smisla, ali u svakom slučaju ja gde god mogu izbegnem, znači nemam ličnu kartu sa mikročipom, ali ovo je sistem velikog brata jezuitsko-vavilonski, u kome će oni, kako god znaju, da nam, što kažu narodu, doakaju. Zadžaba je to što mi ne želimo, jer oni već izgleda i u bebe mikročipuju tamo gde to uspeju da omoguće. Ali s druge strane, šta to čovek, to čoveku znači, to je isto važno. Ne treba se plašiti toga, jer ovo je reč o duši. Mi nismo, on ne može da mikročipuju u dušu, mogu da mikročipuju telo. A ovde je reč o tome da smo mi duše i da su duše suštinski večne, i da je važno to da mi sačuvamo svoju dušu i da mi radimo ono što mislimo da je moralno, što je u skladu sa našim osnovnim shvatanjima, i to nije suštinski nikakav problem. Ako smo mi svesni ljudi, mnogo toga ćemo uraditi kako mi mislimo da treba, čuvajući svoju dušu. Svetozare, rekli smo da ćemo dati jednom gledalcu knjigu. Da. Biljana kaže, napisala sam knjigu pesama, Duša, duše moje, to je naziv knjige, pa bi bilo lepo da imam i knjigu profesora Radišića, da posle ovog webinara kompletiram sve ono što sam umeđu vremenu ranije saznala o izuzetnom radu profesora Radišića. Biljana, moja odluka je da vi dobijete ovu knjigu, molim vas da mi se javite kasnije kroz mail ili kroz bilo koji način komunikacije, Facebook ili bilo kako drugo, pa ću vas povezati. I ostavio sam još jedno pitanje za kraj, iako je bilo veoma mnogo pitanja koje jednostavno ne možemo stići da se s njima pozabavimo. Ivan pita, znamo da sve što ima početak ima i kraj. Da li je moguće da jedan narod fizički nestane, jednostavno izumre? Da. Da, ne bi se to prvi put dogodilo. Ovde, kad mi razmišljamo, imamo veliki problem što mislimo da sve treba da se dogodi za naše vreme, za našeg života. Ovaj novi svetski poredak se, na primer,
gradi više od 2500 godina, mi bismo želeli da on nestane pred nama. U konačnom, ni to nije važno. Ovde je reč o tome, čak i kad bi nestala planeta, Zemlja, duše bi napustile tu planetu i smestile se na neko drugo mesto. Dakle, govorimo o teoriji o duši koja je važna. Mi se plašimo mnogo više nego što je potrebno i bilo je potopa, bilo je mnogo problema. Mi radimo na tome da uništimo majku zemlju i sada mi okivamo asfaltom, bušimo je, radimo svašta, ona već posreće u svom kretanju, govorimo o čoveku i ljudskom rodu. Dakle, pošto smo mi potpuno bezdušni prema ambijentu u kome živimo, prema životu oko sebe, ne bi ništa bilo čudno da se samo uništimo. Onda, što znači, ne važite samo za jedan narod. Ako mislite, recimo, za neki konkretan narod, ja mogu da vam kažem, evo recimo fenomen nestajanja naroda. Pa, Srbi su napadnuti, od koliko ja znam, od momenta kada su pokrštovane, ne bude od 6. veka, da ne bude ovaj dublje u istoriju, i sve vreme su smanjivani i dovedeni su samo za vreme rata na prostorima prethodne Jugoslavije od žuberačkih Srba prema proterani ovamo prema Beogradskom pašaluku, znači da ne pričamo o lužičkim Srbima i slično. Znači, neki prostori na kojima su Srbi živeli su smanjeni i ide ka Beogradskom pašaluku, jer nameravaju jezuiti i Vavilonci da otkinu još od Srbije ne samo Kosovo Metohiju, nego i Sandžak i Vojvodinu, pa regionalizacijom da razbiju ostatak Srbije. Znači, tu, kako je zovu, užas, Srbija, užas, skraćenica. Dakle, rade na tome da nestane srpski narod, ali šta je tu fenomen? Pa taj narod je toliko proširen po svetu da je nemoguće uništiti onu suštinu, znači proširen je po celom svetu, je on genetski prisutan. Kad vi pritiskate neki narod i primoravate iz nekih razloga što nema uslova za život, na primjer da napusti svoj prostor, on ode da drugi prostor i opet tamo živi, tamo ga preimenuju, daju mu neko drugo ime i zadžaba je to isto kao kad konju hoćete da kažete krava. Znači, on je genetski to što jeste. I znači, na taj način nestanak naroda i uništavanje naroda ne postoji, jer je suština u tome da se shvati da su duše najvažnije i da je to samo deo genetskog koda kada govorimo o narodu. Dakle, i narodi su neuništivi kao što je neuništiva duša, jer je ona zapravo večna. Svetozare, molim za sve gledaoce jednu poruku za kraj ovog webinara. Pa za kraj samo da vam kažem, nemojte da se brinete, jer je važno čuvati se od sobstvenih emocija. Emocije su zapravo razorne za organizam, jer nisu samo misli moćne, moćne su i emocije. Naravno, to nije lako, treba mnogo iskustva za to, ali učite, niko nam ne može zabraniti da učimo. Divno. To ponavljam i ja toliko puta na svim webinarima, učenje, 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 stalno učite, učite o sebi prvenstvo, svemu ovome što je Svetozar govorio, učite o svojoj duši. To je valjda jedna od osnovnih stvari koju smo mi zaboravili, da učimo o sopstvenoj duši, onome šta mi zaista jesmo. Naše pravo biće jeste i da je ono zapravo neuništivo i da je ono samo jedno iskustvo u ovom životu, u ovom imenu, u ovom tijelu, u ovoj naciji, u ovom čemu god hoćete, čak i ovoj planeti, pa možda sutra ćemo biti na nekoj sasvim drugoj, a da ova i dalje opstaje ovako kako jeste. Dakle, učite da biste spoznali sebe, kada spoznate sebe, spoznat ćete ljude oko vas, zavolit ćete ljude oko vas, nećete imati problem sa imenom nečije nacije ili bojom nečije kože ili tako nešto, i ja ćemo svi brzo shvatiti da smo mi svi jedno te isto, a ono što je najvažnije, mi svi energetski potičemo sa istog mjesta i naša energija, ta duša, kako god je ko shvatao, jeste čestica istog ishodišta
i istog izvora. Prema tome, ja se samo nadam da ćete sve ovo shvatiti ne onako kako bi to možda protumačili ljudi iz zvanične nauke, niti pak kako bi to protumačili ljudi koji se bave religijom i tako nešto, nego nešto između. Budite otvorenog uma, budite takvi da zaista počnete da izučavate ove stvari i da shvatite to na nekom ličnom nivou. Ne dajte da vam iko govori išto sa strane, nego dok vi ne doživite to, dok vaše srce ne kaže aha, to je ta stvar, dotle ništa ne priznajte. Elem, za kraj, ja ću se zahvaliti svima vama što ste bili prisutni i ovaj put, iako smo imali ove tehničke probleme i naravno iako nismo stigli da silna pitanja obradimo, jer bilo ih je zaista mnogo, obećavam da ćemo uraditi još jednom ovaj webinar sa istom ovom temom i da će profesor dr. Svetozar Radišić biti još jednom moj gost, a tada ćete imati priliku da ga ponovo pitate sve ono što ovaj put nismo rekli i do tada ja vas sve pozdravljam do narednog webinara, doviđenja i laku noć.